O, gle, live smo. Dobar dan, dobar dan, dobro veče, dragi gosti. Dobrodošli na specijalnu emisiju revizije. Volim jedan, čekaj samo da se smanjim ovamo. Ovaj lik što je došao tu pored, nemam pojma ko je, mislim se zove Filip. Sad ću malo da se smanjim da vidimo da li... tako. Kaže Milovan, pozdrav za Filipa. Mene neće pozdraviš. Znao sam. Ćao ljudi. Ovo je specijalna emisija, kako se zove, nažalost morao sam ovog da primim u kuću. Nije imao koga drugog. Molio me da dođem, ali nažalost, kako se zove, popustio sam opet, jel te, ne mogu njegov preveliki šarm da ne mogu nego preveliki šarm da da trpim, tako da u novoj emisiji, ovo su specijalne epizode ove revizije, pričat ćemo o savetima za neafirmisane DJ-eve. Nadam se da nas čujete dobro, imamo dva mikrofona, ovo prvi put radimo. Da, test. Zasrćemo 100% nešto, tako da izvinjavamo se unapred šta bude bilo loše. Nemamo live uključenja što se tiče nekih ljudi koji treba da dođu sa strane. Tako da ćemo samo on i ja da pričamo u suštini, ja se nadam da on neće puno pričati, ali... To sam ja rešio da nema uključenja. On je rešio to, tako da. Da pređemo odmah na temu, pošto će ovo možda da potraje. Sad ćemo prebacimo prilike na neke teme koje smo... Evo, Filip je tvan tiši. Super, nek ostane tiši. Neće se pojačati, moće se dereš više, ja ne znam kako se pojačava ovo. tako da će ono bude jako interesantno. Sad ćemo da prebacimo ovako na glavni window, što bi se reklo. Tranzicija, dobro veče. Ovo su teme koje ćemo pričamo danas, odnosno ovo divno veče. To je, kao što vidite, pristup DJingu, pristup socijalnim mrežama, klubovima, promoterima, produkciji, labelovima i na kraju razno. Zašto smo izabrali te teme? Zato što je to jedino što znamo u suštini. Generalno gledano, kao nekaj da obuhvatimo celokupno DJing, uopšte šta mi radimo i tako dalje, šta DJ-vi rade kod nas i kako to se treba pristupiti. Odmah disclaimer, evo imamo novog subscribera, hvala Petra na subscribe-u. Like, share i subscribe i te fore, moramo počnemo kao pravi youtuberi to da radimo. Šta smo trebali da kažemo, ovo je jedan veliki disclaimer. Prvo, ovo što radimo večeras je striktno naše lično mišljenje. Ne znači da je ovo istinito, ne znači da je ovo išta, jel te, skroz 100% u pravu. Ovo je čisto naš pristup kao neko ko je tu jedan i drugi, ko smo jako tu na sceni. Ja sam 18 godina vrtim već, a ti koliko imaš? A Vujović je meni vrtao na 18. rođendanu, tako da. Ja sam njemu vrtao na 18. rođendanu, tako da znamo se od malena. Ali čisto naš neki kao pristup celokupno u ovoj toj priči, pokrićemo razne neke teme. Zdravo Dejane, hvala na subscribe-u. Ja sam moram za svakog tako da... Da. To tako radi, ja sam vidio tako Na tutorialu. Krećemo sa pristup DJingu. Znači, u bilo kom momentu, kako imate neka pitanja, slobodno pitajte tamo, odmah ćemo da probaćemo što pre da odgovorimo i tako dalje. Radit ćemo u suštini, čekaj što sam sad ovdje zapisao. Znači, ovo, kao što sam rekao, znači, ovo je znači, najličnije od strane mene i Filipa. Pričat ćemo o najvećem slučaju, o underground elektronskoj muzici, odnosno jel te, onome što generalno vrtimo kod nas, techno, tech house, progresiv i tako dalje. Dosta stvari što se tiče, dosta i principa kako se radi se poklapa sa komercijalnom muzikom, ali iskreno vam kažemo, nismo u tim komercijalnim vodama i ne znamo baš te neke stvari, ali probat ćemo malo i da pričamo o tome kako priči manji klubovima, kafićima i tako dalje. I naravno većim elektronskim festivalima, manjim elektronskim festivalima i kako doći do tle i tako dalje i tako dalje. I ovo su u suštini generalno odnosi na DJ-eve i producente, odnosno mislim ili će budete ili jedno ili drugo ili oba, što je najbolje naravno slučaj, tako da i to ćemo se dotaknemo u ovom delu pristupi o produkciji. Filip će najviše da priča o pristupu labelovima, odnosno u onom delu kada dođemo do produkcije, kada dođemo o tome kako raditi to sve i tako dalje i tako dalje. Preposlednja stavka će da bude vezano za to kako doći na label, kako shvati muziku na labelu. Hvala Dadok i Mamli. Ovo je pozdrav za Makedoniju. Makedonci, Makedonci, hvala lepo. Tako da, tu će Filip, on pošto vodi label, ja ti imam malo više iskustva sa time i on će da odgovori na svaka pitanja i da pričamo o tome. Da, ovo dalje. Ostalo sam neiskusan. Ovo ostalo nema pojma, tako da on će samo da... imamo i psa ovdje dole, a tu ćemo posle da pokažemo. Pas. Tako, ovako. Ajmo.
Tada! Znači ja čutim do posljednjih 15 minuta. Ti nemoj da si pisno sad nadalje. Sad ćemo onako da... Evo pišite kako se zove Filipo label. Zove se The Poor Music. Nije moj mnogo. The Poor, kao kada mačka prede. Da, ja jako volim. Što moja Dora prede jako. Da. I onda moramo nju da izdamo tamo. Pozdrav svima, čao Jocko, čao svima koji su došli, hvala vam što pratite. Evo ovako da krenemo. Znači, generalno šta smo napravili, ono što se čega se mi sećamo u suštini, odnosno šta je generalno najbitnije oko uopšte muzike. Oko tog DJ-inga i underground muzike. Znači, prvo, ajde krenemo za neke stvari, otprilike za... ja ovako sam napravio po ovome kako, recimo, su mi dolazili na Instagramu i uopšte u klubovima, kako mi ljudi prilaze i šta me pitaju, otprilike koju opremu da nabave, da li kontroleri daje playere, itd. E sad, ovo što ću ja da vam kažem, ja radim sa playera. Radio sam ranije, imam gramofone kod kuće, radio sam sa gramofonima, radio sam sa kontrolera. Kazat ćemo otprilike, i Filip isto naravno, kazat ćemo otprilike kako je to izgledalo oko nas i šta smo i šta... Mogu jednu malu anegdotu za opremu? Može, ajde. Moja prva oprema je bila od mog profesora likovnog u srednjoj školi. Šta kazate? Ne, imao je 800K MK1 i to su bili prvi playeri na kojima sam ja vežbao od mog profesora likovnog. Evo, puno profesora za likovnog. Čovjek i dan danas DJ Simon, eto pozdrav za mog učitelja. Svaka čast, ja sam prve imao na nekim playerima, znaš onim Omnitronik, oni što se vrte onako, ono užasno. Da, Numarkovi, to su Numarkovi. Numarkovi ili Omnitronik je bilo isto, znaš, posle sam uzao gramofon, ali dobro, to su druge vremena, sad pričamo konkretno ovako, generalno o sadašnjosti. Što se tiče nabavka opreme, mislim, svi znate, eto, ko si Ole malo više bavio DJingom, odnosno ko je malo više gledao to, morate nabaviti, jel te, mixetu i obzirom da kontroler sa koji ima, jel te, dva ili više kanala na sebi koji bi mogli, jel te, da puštate muziku. E sad, popularno ono što je barem danas, jel te, što se tehnologija razvila i tako dalje, je taj čuveni kontroler koji je only jedno rješenje. Znači imate Standalone, da. Imate u suštini dva kanala ili više naravno. I imate možda eventualno dva ona velika plate-a onako za vrtenje, kako se zove, jog wheels u stvari u suštini. I naravno pitch i sve ove ostale, znači potenciometri srednji, bas srednji, visoki. Mislim da je to full za početak, da. Stvarno. Da. Slažem se, što se tiče nekog učenja preko toga, baš skoro mi neko postavio od pratilaca je bilo kao za... Da li mogu da preporučim neki, ja sam rekao za onaj da Native Instruments S2. I dalje stojim iza toga, S2 je odličan kontroler, baš odličan, evo zdravo Hobine, evo dole ekipa iz Svaštare dolazi. S2 je odličan kontroler iz razloga što je lako se integriše sa traktorom, a traktor je, znate, već onaj softver koji preko koga može se pušta muzika itd. Imate razne softvere. Sad nećemo da nabrajamo sve, nema potrebe, za to govorimo otprilike iz našeg iskustva, jel te, šta je najbolje. Traktor je ubedljivo leading solution za sve. Znači imate sad i onaj Pioneer, Rekordbox. Rekordbox, da. Rekordbox je dobar, ali opet držite se traktora, jer traktor je stvarno kako valja. Radi posao, možete ga nađete jeftino, mislim da ima, za primjer, da je 50 evra licenca za to. Da, da. I često se dobije neka light verzija uz S2 traktor i tako dalje. Evo, kaže Radovan, ima S4, prebodan, zdravo Katalina. Jeste S4 isto sjajno, mislim, ja da. Govorim ovako za ove neke najmanje varijante. Sad, šta preporučujemo? Čuvajte, skupljajte pare da kupite tako nešto. Nemojte da idete na one Numarkove gluposti i na gomilu jako loših kontrolera. Iz prostog razloga što će brzo da ih prerastete i skontat ćete da vam uopšte ne radi posao. Tako je. Previše oglasa na kupujem, prodajem na DJ oprema, studio, svi posle dve nedelje prodaju taj kontroler. Tačno. Tako da bolje da se organizujete sa nekim ko ima kontrolu ili ko ima player, čisto da osjetite da li vam je to potrebno. Posle toga bih tek pristupio kupovini, tako da samo se javite u fazonu nekom ortaku koji ima nešto malo da vam pokaže, uputi i da vidite da li je ta oprema baš za vas. Jeste, tačno to. I u suštini, naravno, opet sad dolazimo do ovog druge stavke, u suštini kontroleri vs. playeri i gramofoni. Mislim, sa nabavkom opreme naravno treba vam zvuk i to se nećemo u to da ulazimo, to su već neke onako druge stvari, zavisno se od vašeg budžeta. Ali, kad me često pitaju isto kao, rekao, kao šta da uzem, koji tačno,
Mislim, kažem da uzmite u okviru toga koliko vi para imate, ali opet nemojte da dajete za đubre od onih ono 100 evra kontrolere ili nešto tako, ne. Zaželit ćete. Bolje sačekajte, kupite ili polovan S4 ili polovan S2 i verujte, nećete za zažalite. Mm. Mikser, ako možete, naravno, ako imate budžet, naravno kupite standalone mikser plus playere, naravno, by all means, što bi se reklo, to definitivno treba raditi. Evo, Petar ima pitanje o miksovanju za Ableton, doći ćemo do toga. Vazi, live da. I to ćemo u produkciji, to ćemo ovako, ovo su neki, znači, bit će ono raznih tema i za početnike i za malo advanced i za, jel te, super sad DJ-evi i tako dalje. Što se tiče dalje playera ili gramofona, gramofoni su, odmah to skinemo s vrata, gramofoni su nekada bili ono alfa i omega. Mislim, ja srećem, imao sam sreće da dolazim iz tog doba kad sam ja bio klinac, ja sam bukvalno sam gladovo, majke mi kažem, bukvalno sam gladovo da bi kupio gramofone. Su jako skupi tad bili, skupi su i sada, Technicsi, 1210. Vredilo je svake euro i dalje ih imao kuće, eto stari su koliko 18-19 godina, rade besprekorno. Nismo u eri ploča, ne kupuju se više ploče, ima ih naravno, ali retko kad ćete imati tu priliku da vrtite za gramofona. Sad, i da pronađete traku koja vam je potrebna na ploči. Tačno to. Imate sad one varijante kontrolera koje, s tim eksternim zvučnim karticama koje možete da vrtite kao da time code vinyl. Time code, da. kako se zove, tako se zove Time Code Vinyl. Sad oni ovo je bila plaćena reklama. Da, ovo je bila plaćena reklama. To je generalno digitalni signal se prebacuje, znači iz traktora, jel te, sa laptopa se prebacuje na preko tog njenog signala koji je onako se čuje se na ovom, na vinilu. On pretvara digitalni signal da se to, jel te, čuje, da MP3, WAV ili bilo koji da možete... A nije mi to bilo jasno čemu to onda? Kako misliš, čemu? Pa čemu onda taj kontroler, da ti izgledaš da pučaš sa gramofona, da kao imaš ploče, a nemaš ploče, a pučaš sa gramofona. A zato što je lepo. Pa mislim, baš ono, je lepo. Ja sam volao jako... Neisplativo totalno. Ne, pazi, jeste, mislim, ako vrtiš sa gramofonom, jesim, poseban je film vrtenja sa gramofona i tako pa dalje, jeste, nije to bitno, ali se, ono, u klubovima nećete imati gramofone, jako su nestabilni sada. Koji su danas sada uslovi za puštanje sa gramofona, ono, da li imaju svi ploču, da li smeta, teško. Igla skače, ovo, ono, teško. Blamirate se ako vam ispadne niks. Za entuzijazam je dobro. Za kuću, da. Full, za neki live stream, full, ono. Naprimjer, evo to ima prilike oko nas ko vrti često sa gramofone, Nastić, on i dalje vrti, i dalje skuplja gramofone, skuplja ploče i tako dalje, i tako dalje. Evo, kaže gramofonđija, naš brat iz prošlog revizije, kaže, rozde svima, gramofon je skroz drugačiji workflow, jesu, tačno. Da, skroz tačno. Drugačiji razmišljaš. Apsolutno. I drugačije su trake koje skupljaš. Tačno, moramo da promenemo to, razumeš, da bi skinuli ono, ne kažem da treba da bežite od toga, ali to je već neka druga sfera, u klubovima ćete sad u ovom dobu teško to da nalazite. Da, to je robija, ono. Da, sad, playeri. Playeri su, ono, alfa i omega svugde u suštini za onome što su sad u ovom dobu, čak i kod nas. Ranije to bilo retko dobiti neke dobre playere. Sad svi playeri uglavnom su sa ovim, kako se zove, mogu su USB-ovima, jako su dobri, uglavnom dominiraju Pionirovi. Ima i Denonovih, ima i ono dosta drugih nekih proizvođača. Pionir je tu i dalje najbolji i stvarno su dobri. Baš imate, DJ friendly, onako, da, skroz. Da, DJM 2000, DJM 800, gomilu modela. Sa što se vas tiče, ono što će vama trebati, nađite i ole kršte neki koji je, nije, jel te, izubijan, koji je u vašem price range-u i tako dalje, ako već imate za to, skupi su, ne mogu da kažem da nisu, čak i polovni su skupi, tipa, na primjer, 2000 arke mogu da se nađu, evo, kaže XDJ 700 Best Buy za početnike, tačno. Slažem se, apsolutno, deki, znači... Tačno, bravo. Slobodno, šta se setite u komentarima, da, slobodno XDJ samo putajte, ono. XDJ 700 je, ono. Jeste, XDJ 700, recimo, je fenomenalan. I jako je dobar za početnik, mislim, ne samo za početnik, nego za sve. To je onako manji player, mislim da novi kao koštaju... 400-ka, neka 350-ka. Mislim, no, da novi koštaju 800 evra. No, 700 evra je nov, da. To je, mislim, to je stvarno full, okay, touch screen, cena, da. Stvarno je ono, je dobar. Čast. Ima naravno boljih modela od toga, ima onaj MK2, ima DJ, XDJ 1000 itd. itd. Da. To je samo veći jog i te neke prednosti, ali za XDJ 700 je stvarno ono best buy. Jeste. I generalno što se toga tiče, ako imate naravno u tom price range-u, gledajte samo da može da čita USB-ove. Znači to vam je sad najbitnije, jer CD-ova više niko ne reže, to stvarno više niko nema, ni jedan od onih tih. Na primjer XDJ 700 nema uopšte CD player. Da, izbačen. Ne može, izbačen. Prelak je, znaš kako je lak? Da. Bukvalno ima 3 kila. Da, na mene je ispojen, ono, čuti, nemoj kaži. Aha, to da ovog našeg otakle. Čuti, da.
Ovo je live, da. Šta sam teo da kažem, u suštini ne morate da se sad zalećete da uzimate opet, ako ko ima para za to, preporuka, naravno, uzmite, ako možete, možete i neke polovne 800-tke, ja mislim da i 800-tke čitaju USB-ove, ako se dobro sećam. Da, jedino onaj screen je malo još uvijek staromodan i onda ako... Malo je, onako staromodno je samo. Jeste. Znači, kažem, opet nećemo da se sad previše zadržavamo oko toga. Ja ću da stavim par linkova, da, nijedno što izboru se ne kažem, na staku CDJ 900 ima USB, jeste, evo, i CDJ 850, tačno. Evo, pitanje je gdje kupovati miksere, kontrolere nove. Imate par, nećemo sad da reklamiramo, jel te, sve, ali znate već ono koji su uglavnom glavni naši distributeri za opremu. Imate playera, audio pro, Artist, Mitros. Mitros Music i tako dalje. Oni u suštini, kako zove, pozdrav za našeg Jovana, Tota, Trensera, desi Jovane. Kako se zove, mi imamo, ja sam recimo dosta toga uzimao od njih, imate naravno na kupujem prodajem polovne, to možete isto da pogledate, kada uzimate polovnu opremu, naravno povedite nekog drugara koji zna to. Kao i kad kupujete auto. Kao i kupujete po auto. Evo kaže, Lazar, CDJ 400-350 su po meni odlični za vežbanje, posebno 400-ka plus su veoma pristupačni što se tiče cene, tačno. 400-ka je stariji model. Dobar je. Ali je već malo... Malo je to ono kao kada učiš da voziš na jugu i onda uđeš u BMW i onda BMW ima tipa 1001 dugme i onda se pogubiš. Zato ne bih sada trenutno savjetovao ljudi da se vraćaju na te neke modele iz 2008, 9, 10. godine. Yep. Zato što kada stanu onda pred neku pravu opremu, zbunit će se, neće znati gdje im je loop, gdje im je back, gdje im je neka surge moment, što je super prednost i treba da ih prihvatimo kao upgrade na sve te stvari. Ali naravno super je za miksovanje i za vežbanje, naravno, prosto je to okej, ali ne bih savjetovao da uzimate te neke starije verzije. Bolje nađi neko ko će ti renta to za 20 eura, na primjer za dan, pa testiraj za 20 eura. Uzmi na 24 sata ko Sony nekad i vrati, uništi ga za 24 sata i za nedelju dana opet uzmeš i onda vidiš da li ćeš nastaviti na tome. Jeste, tačno. Što se tiče, mislim, generalno što se tiče mikseta, opet ista priča, u suštini u price range-u vama koji odgovara, ali gledajte da... Jako sam slab sa miksetom. Pa... Ukurno ne bih znao da posavjetujemo. Znaš kako, mi ne znamo sve miksete, mi radimo na određenim samo, a to su ili Pionirove ili Muxonove. E sad, naravno ne mogu ja da dođem ni onda kad vam kaže, e slušaj, uzmite ono 1500 evra, brate, batali, ono ne, nikako. Ja sam odrastao na Muxon 92-ci, a trenutno mi je užasno dosadna zbog trenutno muzike koju radi. Nema efekata, nema nekog dub delaya, nema nekih stvari. Da. Što trenutno jako puno koristim u miksingu i trenutno sam na Nexus 900. Da. Ali Pioniru, zato što je pun para. Da, ne znam, to gramofonđi dugujem pare još uvijek. A još mu duguješ. Da. A koje su to neke niže vrste mikseta, evo neko isto napiše, zato što ono... Da, Xon 43 ima 32 ili 22, ta je na primjer odlična. Xon 22. Xon 22 je recimo odličan, on je 200 i nešto eura, mali dvokanalni mikser, sjajan je, za kućne uslove je fenomenalno. Znači gledajte da uzmete tako nešto, imate onaj Pionirov DJM 400 recimo, on je isto sasvim solidan mikser. Tako da u suštini nešto što može... Ali opet evo da se vratimo to. Hobin Rud ima onu DJ RRX, Dobro, ne, govorili smo... To je ta kontrola koja ima sve, i ovo i ono, znaš... Jeste, opet eto, znači to je se dosta toga prepliče, tipa ovo što je on spomenuo, imate te kontrolere koji imaju mikser u sebi, koje samo bukvalno priključite i to ti je all-in-one varijanta. Ja kad preporučujem nekome, verujte, bolje to da uzmete, znaš. Ali, ako hoćete već da ulažete u sve to, naravno da je bolje da imate eksterni mikser i playere. Sad sve zavisnosti od vašeg budžeta. To je, mislim, jako jednostavno. Generalno, koji za kola, ono, u suštini. I nikad nećete raditi tu lovu koju ste uložili. Da, nikad nećete raditi tu lovu. Zaboravite na tu lovu, da ćete nekom da rentate, da će neki klub da vam plati zato što vi donosite svoju opremu. Kao neki početnik, to zaboravite. Znači, uzmeš i oprostiš sa sve 1000 eura, na primjer, i to je to. Evo, Petar pita, kaže, šta kažete za Denon DJ Go? Pojma nemamo, ja ne znam za Denon. Probao sam taj Denon, jedino što hvalim jeste kvalitet zvuka, sve ostalo je toliko zbunjujuće, nije DJ friendly,
onaj jog koda si na vinilu, znači kad ga zavrtiš, on ode do malog iđoša i vrati se nazad. To. Stvarno mi taj Denon, znači samo mi nije DJ friendly ono. Da. Pazi, Denon je, ima neku novu seriju, se zove Prime ili nešto tako, nisam ja više siguran, oni sad pokušavaju da se ubace na scenu, ali baš im ne ide, mislim, ne znam. Ajde, da, evo, kod nas nisu popularni, tako da svakako nemojte da se... Pohvalio bi novi Xon PX5. Ako napiši ovdje čisto da znaju, PX5 Xon. Čekaj link neki baci. PX5. Xon, to je znači mikser Xone. Stvarno yeah. Bruka ono. Košta 1000 eura, ali znači svaka preporuka. Ali dobro, to su sad već ono dva stvari. Znači u suštini, generalno gledano, ono bottom line što bi se reklo je uzmite za početnike, ako nemate već nešto, ako hoćete uložiti u opremu, sačuvajte malo para, uzmite neke solidne kontrolere. To. Evo, kaže Prime 4 all-in-one, jeste, eto, Prime se u stvari zove, to je Prime neka serija. I ono što sam najviše hteo, je što jako volim da pričam svima, je ova treća stavka ovdje, beat mixing. Znači, nažalost, toliko sam puta čuo, odnosno video od svih ovih DJ-eva, recimo novih i nefirmisanih i tako dalje, da svi rade preko traktora. Traktor ima one, znate, onaj sync koji sam spaja, jel te, brzinu i tempo i radi na svaki kao na onaj, na kick, jel te. I kvantize i tako dalje. I ne znaju pravi beat mixing, što je sramota. Vi ne možete se baviti DJing od ne znate beat mixing. To je morate to da. To je jedna naučite. Zaboravljena tema mixinga, Sad nećemo da ulazimo direktno ono sad kako se to radi i tako dalje. Postoje veliki DJ-evi koji dan danas rade na traktoru i oni su super poznati i sve to. Ali oni znaju beat mixing i brojanje bitova, šta se dešava posle svakog 8. bita, šta se dešava posle svakog 16. bita, šta se dešava posle 33. bita. I prosto su to neke stvari koje bi trebao svako da zna kako bi kasnije lakše miksovao, kako bi kasnije lakše ulazio u neki loop na miksingu, kako bi izlazio iz loopa. Kad bi znao da treba da krene sa pesmom da bi ta traka bila savršeno umiksovana, jeste taj beat mixing, jeste. Beat matching. Kad je, koji je prvi beat, koji je ono, bukvalno mora da se zna, bit će vam mnogo lakše kad naučite te stvari. Miksovanje na breaku, da, znači kako se ulazi na break i tako dalje. Nećemo da ulazimo u to direktno zato što je to... Stil, to je samo stil, ono. Pa ne, to, mislim, nešto je samo stil, nego što je vrlo, vrlo bitno to da znate. To je jako, jako velika oblast koju sad stvarno nećemo ovdje da radimo, zato što imate toliko tutoriala na netu. Ja neću da stavljam direktno, danas sam baš, kucao, ne znam, how to be a DJ, razumiješ, tamo na YouTube-u, izašlo mi je... Bolji neki YouTuberi nego ti, ja. Uvijek ima bolji, svaki bolji nego ja, svakako. Nego gledaš, na primjer, ono gomilo onako neka lista pregršt ovih nekih jako dobrih tutoriala. Bukvalno to ukucati prvi tutorial koji vidite, krenite sa time i naučit ćete. Mi smo iz neke ere, mi smo učili zajedno, jedni s drugima, mučili se, miksali danima. Ja sam recimo imao prvi gramofon, nabavio sam prvo jedan gramofon pa sam ga privezao za miksetu. Numarkovu neku, staru, i onda je to bio, s druge strane, bio onaj BPM software neki, tržište ne postoji, i onda sam tako miksao, pokušavao da nalazim. Sve preko sluha, to je fora, znači taj beat mixing se uči preko sluha. Sad vi s ovim novim playerima imate naravno bitažu, i to je dosta lakše, evo, kaže Zoki BPM Studio, jasno tako se zove. To je puno, puno lakše nego sad, jogovi su mnogo bolji, sve to mnogo bolje, znači imate u suštini dosta povlastica i dosta je ovako jednostavnije to raditi. Šta sam primijetio, šta rade DJ-evi novi, ako smijem da dodam, to jeste da ne slušaju muziku, nego gledaju u screen kad će prvi beat udari posle breaka, lupit ćemo, kad je taj klik za drop, i onda čekaju i kao, evo ga. Jasno. Ne, ajde slušaj, znači skloni pogled sa toga, gledaj malo u masu kako reaguju ili gledaj po sobi bilo šta i probaj da osjetiš kad je taj prvi beat. A to je to, kada ti brojiš, kada ti taj brojanje bitova uđe u mehaniku tvoju, da ne moraš da gledaš na ekran na playeru kada udara taj prvi bit, nego da stvarno radiš po sluhu. A ja nikad nisam radio to brojanje bitova, to je nešto novo što ja nisam tako učio, majke mi, ja ne znam to. Šta? Znaš, pak da brojiš bitove i to. Pa, ne moraš puno da brojiš, ali znaš kad je neka promjena u miksu. Ne, ko to, naravno, razumeš, nego... I onda kao kad ćeš da kreneš. Ne, poosećaj. Čuo sam neko da ima neka varijanta, recimo, ako se podiže na, ne znam, pitch, ako se podiže na 1.5 ili tako nešto. Ne, za 1.8 je full BPM gore. 1, koliko? 0.8 i da, onda... Aha, 8, da. Šta sam teo da kažem,
Sad sam malo zbunio u suštini, ali ima mnogo, mnogo ovih načina kako se zove da miksate, to ćete da vidite uz beatmixing tutoriale. Ako baš bude bilo nekih, traženo to sve, možemo i nešto da organizujemo na reviziji, to će malo biti ovako neki eksperiment koji bi mogli neku radionicu da organizujemo, ali dobro, o tom potom. I ono što je najveće, četvrta stavka je vežba. Ljudi, vi morate vežbati to, znaš, ono, koji svaki mogući, kako bi rekao, zanat ili bilo šta, to mora da se vežba. Evo sad, Ačić je bio pre par nedelja tu i on je baš rekao da on vežbao tipa ono celu noć na radiju, Radio Asija, mislim da je bilo tamo ili gde već. I i mislim, ja sam isto, Filip je isto. Sam uzeo, na primjer, meni stigne 10 ovih, kako se zove, novih ploča koje sam gladovao ono isto danima i sad svaku ono A, B strana i miksam jedno drugo, miksam znači sa houseom, sa progresivom, sa šta god sam imao ono, sad je to dosta mnogo lakše da, zato što imate puno MP3-eva, možete da radite šta hoćete generalno i mnogo imate veću, kako bih rekao, slobodu da miksate i da ima veći tako neki, kako bih rekao, sa tim ovim kontrolerima možete miksati svu muziku koju hoćete, ne morate da se štekate, ne morate ništa raditi, ali morate da vežbate. Isto tako bedroom DJing, i kada stanete pred 50 ljudi, i kada stanete pred 100 ljudi, pred 300 ljudi, je totalno drugačiji osjećaj. Yep. I ne može da se navežba osjećaj da puštaš pred 1000 ljudi kod kuće u stanu. I to je isto nešto što dolazi sa iskustvom, inače nije vežba samo miksati kod kuće, nego stvarno se dočepati barem nekih mjesta da imaš neke slušaoce uživo, da prepoznaš onda malo i još te neke stvari koje su vrlo važne i koje će te osloboditi posle da budeš sve kreativniji, sve opušteniji za miksetom. Da. Mene su zvali Pingvin prve dve godine jer sam ovako sam miksovao, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. I zvali su me Pingvin, ono. Ja sam imao foru neku kad sam miksao da igram i da ode malo udesno više o miksete nego što treba, pa on se onda vratim nazad. I onda sam malo to morao da smijem. Koliko sluh igra ulogu? Pa po meni je sluh važan, a da kažem, sluh je nešto što trebaš da osjetiš kad je koja pesma, kad je koja traka u pravom momentu. I manje više ove neke stvari. Znači taj sluh bih više povezao sa momentom upotrebe tog sluha, nego da ja znam da skinem super dobru muziku, ja onda me pustim u nekom pogrešno vreme. I pogotovo što primećujem u posljednje vreme jeste glasnoća muzike. Glasnoća muzike je jako velik problem. Ako nemate publiku, vi ste preglasni, neće vam niko ni ostati ni džuskati. Ili obrnuto, znači sluh je vrlo usko vezan za sam ceo DJing, ali nije toliko vezan kakvu muziku slušaš i tvoj ukus o muzici. Ako pričamo o DJingu, sluh je bitan za sve ostale stvari koje su vezane za puštanje muzike. Jeste, ovo što vi kažete, ono kaže, mislim da nije sluh toliko u igri koliko osjeća za ritam ili ritmiku. Jeste, mislim, sad. To je Katalina već. Je bukvalno napisala to što sam rekao. Da. Možda više nekog osjeća nego muzičnog sluha. Mislim, ja generalno gledam, znate kako, što se toga tiče, imao sam neka pitanja, recimo, da li trebaš da budeš, ne znam, ili muzički obrazovan, ili da li trebaš da sviraš neki instrument i tako dalje da bi bio DJ. Ne, naravno da ne moraš. Opet kažem, DJing je zanat. Prvenstveno vi morate voliti, ako ovo što radite, morate da volite muziku, morate, mislim, sad ćemo doći do toga šta treba da se bude iskren, istran i tako dalje. Ali, ono što je najbitnije je u suštini da vi vežbate, znači opet se svodimo na jednu te istu. Vi ćete da sa slušanjem muzike, slušanjem razne muzike, ne samo onome što volite da vrtite, bilo to techno, progresiva, house, komercijale i tako dalje, nego opet da radite sve druge neke stvari, da slušate i jazz, da slušate i rock, da slušate i tako dalje, vi ćete time da razvijete neki vaš muzički ukus, jer generalno elektronska muzika, znate i sami, dosta toga ima u vezi sa samplovanjem, u vezi sa raznoraznim... Dobro se to danas pričava. To sam danas pričao. Sad smo mi braće, šta daži. Puno se prepliče toga, znači cijela ta muzička istorija je ono vezano za neke koreni, za hip hop i tako da je to nećemo da ulazimo sad. Ali, ono što je najbitnije, što je bilo? Iste reči, danas sam sa Umiku imao neki intervju, bukvalno identične reči govorimo.
Previše vremena provodimo zajedno. Ne, stvarno, neću više združiti s tobom, ali jeste to u suštini, ovaj, kaže, ja volim ovu našu muziku i možda... Može, ima dobrih remiksa, ovaj, Mitra Mirića i... Može, mi smo, ovaj, Andrija je jedno vreme, ovaj, a i Gramofondžija je jedno vreme su zebancije, ovaj, radili remikse ovih nekih naših narodnjaka, kao nekom house fazonu i mnogo dobro bilo. Ovaj. Da. Tako da, eto, u suštini, što se toga tiče, znači, samo vežba, hiljadu vežba. Evo, kaže, Sofija, kaže, sluh treba da bi se miksalo in the key. Ili ti da može melodija i muzički, ili da se slože melodija i muzički ukoš. Slažem se, Sofija, totalno. Evo, slažem se, Sofija. Ja sam tek posle 8 godina puštanja muzike počeo da miksujem u key-u i kao preporodio sam se, ono. Da, dobro si mi setila, Sofija, za key. Key je, recimo, mislim, sad neću da zalazim u to da imamo sad teoretisanje i tako dalje, ali upravo je u suštini da se slože melodije u okviru nekog... Da, ja sam gledao jedan tutorial koji je objasnio u fazonu, probajte ovo da zapamtite. Every good boy deserve food. I onda u tom momentu možete da miksujete, to je kao zapravo key. E, every good G... B, boy, kontaš? A, to je kao... Every početno, good boy da. Deserve food. I onda sa druge strane imaš F-A-S-A, kao face. Da, dobro, to su već... To ću, da, to ali već... mnogo je cool kada pretražuješ muziku i onda vidiš da si, ova ti je traka, na primjer, u D. Mm. I ti samo otpevaš tu pesmicu u glavi kao every good boy deserve food. Znači sljedeća bi mogla da bude ili u B, ili u F, ili u nekom G. Prosto može da se kombinuje taj kao key moment... odmah na licu mesta, ono. Pazi, ja mislim, recimo, ja sam ono, igrom, nisam igru slučaj, nego tokom... Šta si Filipe sad rekao? Ba, pusti ga, Bunja, sad ću ga mutujem, pa ne morate ga čujete uopšte. Sad ću da napišem, ajde. Evo ovako... Loš mikrofon, da? Pa, daj Bože, onda da te ne čuju ljudi. Što se tiče to kija, u suštini, ja sam, recimo, evo, sad kad malo vraćam film unazad, ja sam godinama miksu tako po sluhu i nekako, pre nego što na playerima ranije niste imali, u suštini, one varijante da vam piše koji je kij. Nego već je bilo, evo, kaže, koji je potreban i miksujem u key-u. Pa, mislim, generalno jeste, ono, uči se vremenom, osjetiš razliku, ti sam počinješ da vremenom osjećaš razliku, da li se nešto, osim ako nisi totalno antitalentovan, ali to je jako rijetkost, osjetiš razliku među dve trake, recimo, ako nisu key-u, melodije se ne poklapaju, puno stvari se tu ne poklapa, i tako dalje, evo, kaže, ma ne utrećuju se tonalitetima, nego da li idu melodije. Da, eto, dobro, da li idu melodije i tako dalje, nema veze. Uglavnom, evo, pozdrav za Gabrotrona, našeg drugara koji je pomogao puno ovoj reviziji i meni, odnosno kako da napravim ovo kako da valja. Tako da, eto, što se tiče DJ-inga i pristup nekom DJ-ingu, to je to. E sad, ovdje ćemo da pričamo, o ovome što su spominjali, a to je u suštini kako vi da izrastete iz bedroom DJ-a u klubsko DJ-a, jel? Mislim, poenta ovog celog ove uopšte epizode je baš upravo to da toliko ljudi je prilazilo i vidjeli smo razne neke polemike i odnosno razne neka raspravljanja na netu kako u stvari da ti dođeš do prvog svog bookinga, jel te? Znači, pristup uopšte ovako DJ-ingu je da dođeš, jel te, ako naravno imate te ambicije, da dođete do klubskog DJ-a. Odnosno neko ko vrti ili u kafiću ili u klubu ili na festivalu itd. E sad, ova tema je jako, jako senzitivna. Jako je osjećajna. Jeste, jako je osjećajna. Puno emocija ima i mnogi će se uvrede, mnogi će se naljute na ovu temu. Znate šta je problem u ovome? Pričati o ovome ovako otvoreno, mislim, mora to da se radi, jer generalno ono što kaže hashtag, ono podrži domaći itd. Mi mora da se stvori neka nova, to je naše mišljenje, sad ne mora znači što se desi, mora se stvori neka nova generacija DJ-eva koji će da nastavi ovom, jel? Znate ono kad kaže ima pregrž DJ-eva, ima, ali nema pregrž DJ-eva, dobrih DJ-eva koji će da se probiju u celoj toj masi DJ-eva koje ima, znači svaki DJ-eva. I uvijek čekajte svoj moment i radite i čekajte taj moment, doći će. Doćemo do toga. E sad, ovako, bedroom DJ je neko koji radi samo kod kuće. Mrlicu pojačam sebe, evo sad ću se pojačati nekako, ne vidim kako. Ne možeš tu. Ne mogu da se pojačam više. Da, znači to ti. Probat ću da pričam malo... Približi se mikrofon. Sad sam ja preglasan, vidiš. Čuti bre.
Ovaj, bedroom DJ je neko ko radi, ko je te nabavio opremu i tako dalje. Svi smo mi bili bedroom DJ-evi, ja sam bio bedroom DJ-evi, on je bio bedroom DJ-evo i tako dalje. Nisi, da, ti si odmah ovamo bio. Napraviš opremu kod kuće i vežbaš i onda skontaš posle ne znam koliko meseci vežbanja i tako dalje da tebe niko ne zove. Odnosno da ti odjednom nisi uopšte ono kao rekao šta ti radiš kod kuće, šta si ti uložio toliko opremu, ideš na te rejvove i tako dalje, opet te niko ne zove, znaš, niko te ono ne fermane 3%, ali ti u stvari kao dobar DJ, dobro miksaš i tako dalje. E, tu dolazimo do onog dela izlaska iz tog momenta bedroom DJing. Znači, to ćemo da radimo u suštini, evo ima jedan sekcija pristup klubovima i promoterima, a i tu ćemo da dođemo do toga, evo kaže Darko, koga me niko ne zove. I sad taj moment gde vi izlazite iz tog nekog okvira, ono safe zone vašeg jel te, bedruma, vaše sobice. Kako sad to raditi u ovom dobu? Imamo jednu teoriju dobru, ja mislim da sam to baš sa tobom, Filipe, pričao u vezi sa time kako vi treba da radite za početak, pošto jel te slabo klubova ima kod nas koji jel te daju šanse mladim DJ-ima, novim i tako dalje, nefirmisanim, da vi počete da radite recimo ono privatne partije, neke žurke, da se, jako je bitno to iskustvo koje dobijate sa nastupom pred ljudi, naravno. Znači, prvenstveno šta vi morate raditi, napravite neki onako, vrtite na privatnim žurkicama u vašoj ekipi, koliko god da vas je. Znači ono, ako vas je 5, ako vas je 3, ako vas je 20, gledajte da što više radite. To imate one varijante recimo sa onim malim klubovima na rekama i tako da je, tu sam primetio da dosta se ono, ovo što možda iznajmiš one vikendice što možda iznajmiš. Dobro, da. Na primjer, ono, dosta se dešava, vidio sam neke ekipe koje iznajmljuju, na primjer to, i onda svoje drugari DJ-eve dovede tu, donesu se oprema i oni vrte. To su mnoga dobre stvari. Tako je nastao haos. Da, pa dobro, eto recimo. Zato se zove haos, ne ide zato što su se vrtale žurke po tim nekim warehouse-ima. Jasno. Gde se okupljala neka ekipa, opuštala se neka muzika. Na Tsunami House, na primjer, ili tako neki tip. Sve jedno, kako god da se zovu, razumiješ, i tako dalje. Nije ni bitno, mislim... Warehouse, tako je. Warehouse, da. Pa da, to je skraćenica za koji je nastao haos, jer su ljudi bili kao where's that house. I od warehouse-a je nastao pravac house. Znači, to znači da i mi samo treba da se počnemo sa tim korenima, jeste da puštaš na manjim žurkama pred svojom ekipom, nabavi svojih 20 ljudi koji će dolaziti i onaj 7. i 8. i 9. put na istu žurku, i da onda će oni da povezovu svoje ljude, da bi ti onda iz bedruma ušao u taj neki krug. Jasne. I da bi mogao kasnije nešto da ponudiš nekom klubu. Jasne. Mislim, što je prednost današnjice, live streamovi. Super, uradite neki mali after movie vaše žurke na nekoj vikendici i to ponesete sa sobom kad budete pričali sa nekim klubom. Mislim da će svaki klub to da prihvati kao moment, razmišlja i o biznisu, ne samo da dođe ovde, ubaci USB, pušta dva sata muziku i traži pare za to. Mislim ko da što ti radiš? Kao što ja radim sad. Ali mislim da je to je odličan početak, sakupiti ekipu oko sebe i onda krenuti dalje prosto. To je ono što smo sad pričali, baš smo razmišljali, rekao kako neko, na primjer, evo da smo sa nekim ono i ole iskustvom i sad kad treba da... Što si preskočio, to je socijalnim mrežama pa ide klubovi promoterima. Ne, to ćemo da radimo dalje, nego samo se sad nadovezujemo na sve to, ima baš ove sekcije, ono razumeš. Malo, jel te, možda iskačemo s tebe na temu, ali poenta ovoga je da vi morate da napravite sebi taj moment da ćete vidjeti da pređete od bedroom DJ-eva, da se naviknete da vrtite ispred ljudi, da vidite kako oni reaguju, da vidite kako izgleda taj feedback koji vi dobijate od ljudi. Da. Znači, vi ste prvenstveno entertainer. Ko će se baviti DJ-ing, ugostitelj. Ugostitelj. I to je jako, jako bitno da skontate. Vi morate da ugostite te ljude sa muzikom, to je pod broj 1. Nisu ljudi došli da slušaju vas zato što vi puštate ne zna nijakakvu muziku. Vi ste došli tu da njih zabavite, da oni odu kući srećni, zadovoljni, sa muzikom koju su čuli. Jeste. I kada tu radite, vi ste dobar DJ. Jeste. I to je u suštini, znači, ono što mi pokušamo da promovišemo ovime, da skontate taj proces dolaska do toga. E sad, sad ćemo da se prebacimo na pristup. E, možemo na pristup klubom i promoterima? Da. Sad smo tu. Sad smo prilike ovdje. Jo, kakva, brate, tranzicija, ono. Jebote, ko warp in time, brate. Mogao opasno. Transitions, brate.
E, ovako, gle, pristup klubovim promotenima, imate par stavki koje smo ostavili, svako se Filip seti još neki ili ako se vi setite neke, slobodno pitate ovo suštini. Sad imate taj networking, takozvani izlasci, druženja, klubovi, kontakti, stanje mikseva, žene, ovo. I to nemojte da pogrešno shvatite. Da, i nemojte ništa od toga pogrešno shvatite. Ovo, dobijanje giga na kraju i pravljanje kulta followinga. Ovo, aj, oba ćemo ovaj posljednji deo, pravljanje kulta followinga. Iz privatnih žurki. Iz privatnih žurki vi biste, ne bi bila loša ideja da vašu tu ekipu koju pravite, na primjer, eto, radite na privatne žurke ono par komada, ne znam, ono 5-6 razumiješ ili tako nešto. Vi ste sad napravili ekipu od 10-15 ljudi koji vas konstantno prate. Ti isti ljudi će da pričaju drugim ljudima kako ste vi dobri DJ-vi, odnosno jel te da slušaju vaše miksevi itd. itd. Vi ste napravili neku ekipu, core ekipu ljudi koji vas prati na, koje će vas pratiti na svake vaše dalje nastupe. Da. Takvim... I hvalite se kako znam vas. Da. Sa takvim nastupom vi dolazite do nekih manjih klubova, kafića i tako dalje, gdje ćete vi da, na primjer, dovodite i svoju ekipu i da tako malo tu punite klubove i tako dalje, tako dalje. Nažalost, ovako mora se radi. Sad, mislim, nije on nažalost, ovo je neki opet taj cult following koji vi pravite između sebe, vi pravite opet neku ekipu koja vas prati, koji će da sluša vašu nastupe, koji će vam kaže da ste sranje, koji će vam kaže da ste dobri i tako dalje i koji će posle necim eventualno da kaže Peri, Miti, Đoki i tako dalje nekoj drugoj ekipi kako ste vi strava i kako vi treba da dođete recimo u svaštoru kad vi budete vrteli i tako dalje ili bilo koji. Hoću da se vratim na onu prvu rečenicu od Vujovića od danas, jeste to da je ovo samo naše mišljenje. Da svako treba da izradi svoje mišljenje i kako treba da priđe nečemu, nekom klubu ili mestu ili pravljenje tog kulta followinga, da li je to druženje, izlasci, da ne bude pogrešno svaćeno to čepljenje nekim većim DJ-evima ili manjim DJ-evima. Sad ćemo dođemo do toga, da. To je networking, ono generalno izlasci i druženje, ono dobro je Filip rekao. To je prosto čist biznis. Ovaj. Pravljenje kulta followinga jeste da imate bazu svojih ljudi koji vas prate sa žurke na žurku i to je vrlo važno i to je stvarno početak. Sreća u nesreći mog imena i prezimena jeste što je tako kako jeste, da sam ja u Somboru kada sam počeo da puštam muziku, svi su znali ko je Fisher, nema trećeg, nema drugog. I onda je to je meni bila, ajde da kažem, super odskočna daska za tako neko ime i da su ljudi, da sam vrlo brzo došao do nekog tog kulta followinga ljudi, da kada sam odlazio neko mesto pored, ono Kljajića u Apatin, Prigrevica i Pena Party. Svi smo vrtali po selima, to je mora. Ljudi su znali za to, zato što sam imao tu neku bazu followera, ljudi koji su me samo pratili za ko zna kojih razloga, ono, da li muzički, da li ovako ili onako. Što si lepe, jel te i tako? A bio sam až lepe. Pa mi bio si, jeste, to je vrlo bitno. Ja sam nekad bio lepe, više nismo. Dalje, što se tiče, sad dolazimo do onog dela, jako interesantnu priču sam imao sa jednim momkom na Instagramu, on je baš pitao, nećemo naravno da navodimo imena, uopšte to nije bitno. Pera. Nije uopšte to sad bitno, nego je bilo, debata se stvorila kod toga, ja mislim na oni clubbingu ili na nekom tih, kao kako Pera, Mita, Đoka ima nastupe, a ovaj koji je jako dobar DJ radi godinama nema. To su faktori, ljudi, vi nemate pojma koliko veliki, u Srbiji pogotovo, znači smo mi takav narod i to tako ide. Sad, kako to pristupiti tome? Ovo je opet, ja kažem, jako lično razmišljanje, ne mora znači da je tačno i tako dalje. Pogrešno je shvatanje da vi morate nekom da se čepite da biste došli do giga. Ne, znači, apsolutno ne. Vi morate... Stefan, evo ga, Hildik, evo ne, Milovan. Stefan kaže, slušam. Da, ti slušaš, ti, tebe nema spasa. Tebi samo pertlevira, ajde. Ne, pertlevira, ovo koliko se čepi. Šalim se, nego fora je što... Vi da biste došli recimo do nekog jel te giga, nekog DJ-a i tako dalje, vi morate da radite taj takozvani network, vi morate da izlazite, vi morate da se družite. Znači to je jako, jako bitno. Vi ste u ovom, morate shvatiti clubbing jako, da kažeš, ozbiljno. Mislim, generalno ako se bavite ovim stanem, vi ste entertainer, vi ste u toj muzičkoj industriji u suštini. Primetili ste, ne znam, evo možda ko ona zna, jel te, lično i tako dalje, ja izlazim dosta, iako ne vrtim, i Filip isto, mislim, prosto, mi prvenstveno volimo uopšte clubbing i tako dalje, ali najviše se svodi od toga da smo tu u centru dešavanja koliko god možemo da budemo, znači daješ podršku opet drugim DJ-ima, kolegama koje rade, izlaziš, vidiš klubove, gledaš scenu i tako, poznaš nove ljude i nove stvari, vi morate da to radite, to je prosto tako. Imao sam gomilu drugara, mislim imam ih i dalje, drugari su mi dalje, jel te, koji su baš u tom fazonu, a matare, mene niko ne bukira i tako dalje, razumeš, i reku, ko te video nekad? Niko te nikad nije video, nije te video ni jednom klubu.
Znači, nijenu kartu nisi platio. Nijenu kartu nisi platio, kradiš tamo spisak i tako dalje. Ne podržavaš scenu, morate to da radite. Znači, jako je vrlo, jako, jako bitno. Vi, bukvalno, ono, naterajte se da izađete ono, subotom i petkom, dođite tamo da ljudi ovaj, vrte muziku, sedite tamo, slobodno priđite DJ-evima koji su tu duže. Slobodno priđite meni, njemu, kome god. Kaži, gde si ćelavi, nabijem te, razumeš i tako, ono, može ti niskiču. Ovaj, i razumeš se, bilo ko od toga, uopšte nije ništa sramota. Ja sam isto tako go prilazio mojim nekim ovaj, ono, DJ-ima koje sam pratio i tako dalje. Ovo, ono, svim nastiće, kad sam prvi put upoznan, ja sam bio ono, u fazonu, razumeš, bio klinac, znaš, i tako dalje. To da. Ništa nije sramota, to je sve okej, okay, vi to trebate napraviti neki ovaj... evo, Milane, ko je kafu, jedno? Da, mogu bi. Imamo jednog butlera ovdje, sad će doći. On je DJ naš. On je DJ isto, uskoro će da bude DJ. Uopšte se neče. Samo da skuva dobru kafu, DJ. Ali ne, ozbiljno, ovaj, dođite, vidite, radite te neke stvari, budite normalni, budite ljudi, predstavite se lepo, ako imate neke pitanja, slobodno priđite onim DJ-ima koji su pristupačni, nisu naravno svi friendly i tako dalje, sami procenite, ali nemojte da vas se sramota. Jer jako je bitno da vi pravite taj networking, jako je bitno da vas ljudi primete, da vas, znate koliko talentovanih, nefirmisanih DJ-eva smo otkrili, on i ja u posljednje vreme. Pogotovo on što je u svaštari, ovaj. Ima nova ekipa ljudi, znači, koji su prvenstveno super momci i super devojke, naravno, i s takve uvek treba podržavati. I takve ćemo mi da podržavamo uvek u kome god, ovaj... Sad ja malo da pričam. Ne, nisam završio još. Nisi ti pozvan ovdje da pričaš. Beži ti napolje. Ovaj... Milovan je hteo da dođe. Ovaj, kako se zoveš, to je toga što se tiče, znači, druženje. Prvenstveno druženje. Shvatite ovo kao veći, shvatite ovo kao neki onako glavnu stvar što morate da radite. Da biste dobili bilo kakav gig, da bi vas ljudi primetili, krećite se po ovim eventima. Budite normalni. Nemojte da se izubijani dolazite tamo do nekih DJ-eva i koje motori... Mislim, dobro, sad to je već druga sa stvar. Imate gomilo ljudi koji ono što vam prilaze, sva su brzi, ludi, razumeš i tako dalje, i onda ti ispričaju 200 stvari, nemojte to da radite. Ako vas je sramotno, znači, ono, budite normalni, budite ono okej, okay, ono, priđite nekako normalno, ono, započite ono, bilo kakvu konverzaciju i tako dalje. Ako vas je baš toliko sramota, slobodno cinite preko socijalnih mreža. Ima isto tako, ali predstavite se lepo u ljudi. Evo, skoro mi je neki momak slao neku traku svoju. Samo mi pošalje link. Nemojte to raditi. Znači, predstavite se makar ono, znaš, šta ja radim sa tim likom? Razumeš, on pa pošalje link i kao, znaš, i kao, yes, razumeš, ono, predstavi se slobodno, kaži, ćao, ja sam taj, ne znam, jako bih volio, čujem na svoje mišljenje, ili bih hteo da poslušaš i tako dalje, uvek ćemo govoriti, naravno, mislim, ono, možda ne odmah, možda kasnije, tako dalje, ali bitno je ono, taj nastup, ovaj, ono, su pristup ovako, tako isto, ko god bude vama slao, slobodno, znači, ono, gledajte da podržavate kolege, gledajte da slušate jedni drugima, ovaj, jedni drugima da slušate trake, gledajte, slušate miksevi i tako dalje, koliko god možete, ono, to je ta glavna podrška. E, sad, ovaj, Filip je teo nešto da kaže, ja ću ga mutujem sad samo. Dodao bih za ovaj networking izlazi druženja, mislim da ljudi pogrešno shvataju, stavite da ste u nekoj drugoj branši, evo da ste zubar, da li bi išli na neke seminare, upoznavali neke ljude koji koji su iz iste branše, da li bi mu prišli i rekli, pa da, vidim, ja sam koristim Caldon i onda Caladon ti ovaj kaže vamo, to ti je super. Samo uvijek stavite nešto drugo ako vam je teško da zamislite ili mislite da ovo nije, samo povežite sa nekim drugim stvarima šta bi radili, to je networking. Ja sam odlazio na neke leadershipe u Barcelonu gdje sam upoznavao neke biznismene, gdje sam... Brate, dolazio sam kod njih i pitao ih za iste stvari kao što bi trebali ljudi da dođu i pitaju mene za muziku ili za one stvari. Prosto samo shvatite to da izlazak u klub je vaš seminar. Je, bravo. Znači, ako odem do kluba, gdje mogu da upoznam Vujovića, Nastića, Nemaksa, neko ko je tu sada u nekom momentu pravi raspored i vamo tamo. Priđi, upoznaj se, kaže, me, čao, ja sam sada počeo, da li bih htio da poslušali moj miks? Ostalo je na njima, na nama. Da će i kako će, jeste. Tako jest. Je. I nemojte da budete u fazonu, poslao sam u miks, on mi nikad nije odgovorio. Sačekaj, danas živimo u nekom svetu gdje ljudi misle da smo svi mi u njihovim džepovima. Tačno. Znači, ja da bi uspeo ili Miloš da bi uspeo u ovome što jeste, on trenutno izdvaja ne znate koliko sati za ovu reviziju. Nedeljno, da bi vama pomogao i to je, stvarno treba da budemo zahvalni svi na tim stvarima. Znači, dajte malo i prostora
to ćemo pričati kasnije oko labelova. Yes. Šta je dati prostor DJ-evima da ti odgovore, da ti preslušaju miks od sat vremena, yes, da oni izdvoje svo ono svoje vreme, nije to njima mrsko ono. Ali evo već sad ko, ja sam slao trake su Lee Baridžu, na primjer. Brate, nije niko odgovorio. Mm-hmm. Ali mu nikad nisam to uzeo za zlo, zato što je takvih kao ja na milion, bata. To. Imate isto u vidu da tu ćemo sad znači, da pričamo kolega Blok. Kako sam došao do Libaridžovog maila, zato što sam upoznao preko Vanje Bursać Sebastian Ležera, pa je Ležer bio u fazonu, ovaj je Depur, Znači, mora da postoji neka konekcija, mora da postoji neki networking, jer mi onda bi samo postojali za sve ostale ljude i ne bi mogli da imamo dovoljno vremena za nas i da napredemo u našoj karijeri. Tačno. Tako da, taj neki networking nemoj da shvatite sa čepljenjem, nemojte da shvatite sa tim nekim stvarima, ovaj se njemu lizuje ili ovaj nešto. Sad ću da vam kažem koji sam fun fact čuo sada na putovanju jednom. To volim čuvati. Tale of Us je bio lokalni dealer. Opa. Bili dileri, brate, na Ibici, evo da me ne čuju. I onda malo tu kao neki afteri, kao tu nešto, malo imali keša, malo kupili, iznajmili neku vilu na Ibici, čao. Ne kažem da treba da budete dileri, ali oni su odatle počeli, Martinez Brothers, dileri, brate moj. Ali mislim, oni su preko networkinga. Mislim da je pogrešna priča ta. Okej, ali hoću da kažem, nažalost, networking je networking. Prosto, ne kažem da je to pravilan pristup, svako pronalazi svoj put u svemu tome. Ali ako ovaj... ste čuli, deco, mislim da si dao baš pogrešan primjer, ali dobro, ajde, neću da uzim ovo zlo. A ne, znaš što je point, evo sad ću da ga izvučem ovu celu priču, da ne, malo je ovaj, kako se zove, onako potonovo što bi se reklo. jako neprijetno, evo, kažu, ako niste tajna uspeha. Da, pointa svega ovoga je da svako dolazi iz neke druge, ono, mislim, oni su imali neku drugu priču, naravno, i tako dalje, ali većina DJ-eva, recimo, koji su, ono, sada na nekom, da kažeš, aj, top 10, 15, ono, kod sve nas i tako dalje, smo izlazili godinama, prilazili ljudima, pričali, ono, normalno, bili normalni, razumeš, dođeš i kažeš, druže, ja te pratim tad i tad, to i to radim, razumeš, ono, da li bi možda hteo ovo, ono, i tako dalje, ne biste verovali koliko to ljudi cene. Mislim, gledajte sami po sebi, evo, zamislite, stavite se bilo kako tu situaciju da radite, evo, bilo koji drugi posao, vama neko priđe i kaže, druže, ja sam, brate, znači, tebe pratimo tad i tad, znaš, ono, znam šta si sve radio, bih hteo možda čuješ ovo, ti bi rekao, svaka ti čast, burazir, ajde što da ne, pošaljem e-mail i tako dalje. Ja recimo imam onu foru, to ste primetili, kažem svima, slobodno mi šaljite na mail trake ko se bavi produkcijom. Mikseve ne mogu da stignem da slušam, stvarno ne mogu, nemam vremena, to iziskuje, jel te, dosta vremena da posvetim ono da tužem ceo miks, ali za trake ću uvek da sednem da preslušam kad tad i da vam dam jako lep feedback koliko ja mogu da dam, jel te? Ja znam da bi to značilo i meni da sam na vašem mjestu. Filip, ja verujem da isto tako bih hteo, ali njemu niko neće ništa šalje, tako da svakako... Najbolju cenu za gram, tako da... Da, eto. Dobro, sad smo ispali da je to u stvari, jel te, Filip Lerdi ovdje, ali dobro, nema veze, sad ćemo da to skrenemo sa teme svakako. Tako da u suštini, to vam je to. Sad, Gajbo je recimo rekao u jednom momentu, kaže, u naše vrijeme smo grubili promo mikseve, što na disku, što online. I to što ima ogromna reč, toga više u suštini nema, zato što je prezasićena scena svime. Ono, ljudi koji... Još ne dlovo roče, znaš ti koji si sa popom. A ovo kolo. Sad smo u suštini do toga za klubove kontakte slanje mikseva. Evo ovako. Dosta pričali smo u nekoj reviziji u vezi sa slanjem mikseva i generalno toga. Treba da snimate mikseve, naravno da treba da snimate mikseve. Sad, pošto ima... To su prvoj reviziji, ono. Da, ja mislim, da, bukvalno karantinu. Prva revizija, pogledajte prvu reviziju, to je to. Da, u suštini, evo sad samo da sumiramo. Slanje mikseva i generalno pravljanje mikseva je jako važno, naravno. Mislim, niko nije odmah, brže se nauči DJing nego što se nauči produkcija, naravno. I lakše, jel te, DJing, hvala Bogu, lakše taj beat mixing. Vi morate praviti mikseve, naravno, da bi vas neko čuo. E sad, opet, usko je povezano to što treba da se družite, da izlazite.
Znači, vi ćete da date nekom svoj miks, odnosno da pošaljete link sa svom miksu, tako što ćete opet da se upoznate, da vidite da je to promoter, da je to neki DJ u klubu koji zna ljude tamo itd. itd. Pravljenje svoje mreže i pravljenje ljudi koji će da vas prate i da vam šeruju vaše stvari je jako bitno. To opet klub followinga, jako je spojeno jedno sa drugim. Vi imate, na primjer, svoj mik koji ste napravili, imate taj klub od 50 ljudi koji će da vas podržava u svakom momentu ako ste neafirmisani novi DJ i ovaj napravite miks recimo i on krene da šeruje to. Znači šeruješ ti, šeruje druga, šeruje ovaj, šeruje onaj, šeruje sve one ribe koje su uložene vas i koje vas prati itd. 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 I odjednom lupam, evo sad, Filip je neki bitan čovek u nekom klubu i jednom vidi, kaže, e, onaj, brati, DJ Pera, jebote, čuo njegov miks, on kao, koji bre DJ Pera, razumeš, i tako dalje, ovaj, i onda nekako taj miks dođe kod njega, on ga presluša i kaže, pa ovo uopšte nije loše, razumeš, možda može da se desi da eto da vrti i tako dalje. To se naučno, to je generalno sad u ovom momentu naučno fantastika i mi nemamo klubove, ali postoje te varijante i vi morate da probate to, vi morate da budete jako uporni u svemu ovome. Tanka linija između biti dosadan i biti uporan. Biti uporan. Jeste. Jako. Slati miks u pravom momentu, poslati miks, dobar miks u pravom momentu da se tom nekom svidi zato što je isto mu tako bio lep dan. Da. Puno faktora je i da prosto se nekom svidi taj miks, različite su i ukusi. Naravno. Tako da šta sam teo da kažem, nisam teo ništa da kažem. Nisam teo ništa da kažem, malo sam izgubio si i pravljenje mikseva i slanje traka, to sam teo da kažem, su dve različite stvari. Mm-hmm. Znači, može neko da mi pošalje super traku, super, ajde da kažem, demo ili promo ili nešto, i ja kažem, brate, to je super, a on kaže, pa mene niko neće da zove zato što ja imam super traku. Mm-hmm. Znači, to su stvarno dve različite teme, koje ne znam kako da se spoje u jedno, prosto ono... Zezno, to je odvojeno... Ne dobija se gig na osnovu produkcije, ali sa druge strane se dobija gig na osnovu produkcije. To je baš dobro rekao, Sad ćemo dođemo do otle. Sad ćemo dođemo do otle. Ovako, generalno o DJingu, razumeš, i uopšte sad, znači idemo posle na produkciju i koliko je važna produkcija u svemu tome, jako važna produkcija. I marketing, produkcija. Što je Hobin Rude stavio vamo, Instagram marketing, Facebook marketing. Sad ćemo dođemo, imamo specijalni deo za socijalne mreže, za marketing, to je generalno toliko važno. Opet kažem, skačemo malo s teme na temu, mi nismo profesionalci, ovo je isključivo iz našeg nekog ugla i viđenja, 100% ćemo pola stvari da preskučimo, da zaboravimo, da ne ispričamo i tako dalje, ali opet eto, barem nekome nešto. Evo, samo na Petra, pošto da samo nam se nadovezam na kratku temu. Po meni su to dve različite stvari, to uvijek volim da kažem, evo sad neka to bude ovako snimljeno. Ako neko dobro piše neku knjigu, ne znači da je dobro čita. Što znači da ako neko dobro čita knjigu, ne znači da dobro piše knjigu. To su meni produkcija i DJing. Dve različite, totalno različite stvari. Znači, tamo da bi se snimio neki film, mora da postoji i Guy Ritchie i Brad Pitt. Znači, mora da postoje dve osobe, jedan sam, koji... Sam ja Brad Pitt? Ti si Brad Pitt. A ja sam Guy Ritchie. Sam Čelavi Brad Pitt. Znači, da, bitno je da budeš kompletan DJ i da kompletan DJ i kompletna produkcija, to ti znači da si neka vrsta muzičara. Uz to moraš da imaš marketing, uz to moraš da imaš management. Da bi došao do nekog velikog labela, to je jedno od dobrih 5-6 godina rada, dobrog rada, ako ne i više. Yep. Samo toga, da bi ti došao do nekog labela, yep. I onda kada potpišeš za taj label, lupit ćemo Afterlife, ili Drum Code, ili ne znam nija šta, onda ti više nećeš da radiš u baru nekom ili nečem, sad očekuješ mnogo veće stvari, a tamo su isti problemi, kao i u malom baru, da dođeš do Bena Kibe, na primjer. Isto su problemi. Ošte nije lakše zato što si potpisao na Drum Code-u i misliš da ćeš sada ne znam koje gigove dobijati svetske. Znači, samo malo umnožite sve te stvari. Bukvalno je ista procedura. Jasne. I kad potpišeš za Afterlife i kad potpišeš i daš traku za Dobro, free download. To ćemo sad pričamo o labelima, sad smo već malo odlutali opet u teme, ali ono što je jako bitno, evo sad sam se setio jedne stvari što kad sam vidio ovog nesrećnog Stefana Filthy Kida, jel te, centralizacija, odnosno Beograd i da kažeš Novi Sad, dva najveće grada, jel te, i dva grada sa koji jedini generalno imaju clubbing. Sve ovo ostalo u Srbiji, nažalost, propast živa. Odnosno, barem sad u ovo vreme, ranije je to mnogo bilo bolje, ali sad, jel te, dosta toga se svodi na Beograd, koji opet, Beograd sam po sebi za underground klubove je, nažalost, sve gori i gori. Imate, naravno, milion klubova, ali opet, kažem, pričamo isključivo o nekim underground klubovima koji, jel te, mi pratimo i gde mi vrtimo i tako dalje, znaš. E sad,
šta je ovdje bitno? Evo što kažem, što je rekao za ostatak. Dosta to, možda ste primijetili da semeno na vrijeme se, bar bukvalno jednom godišnje se desi neka spika na ovim portalima da kao zašto mene niko ne zove neki DJ dobar ili producent i tako dalje, zašto njega niko ne zove u Beogradu? I to je najzajebanija tema. Mogu ja da se upišem za svaštaru, baš zato što sam sad kao i vlasnik nečega, pa kad završiš da mi ostaviš minut. Može, naravno, ne ostavit ću ti 5 sekundi. Šta ste da kažem, na primjer, u Beogradu su glavno dešavanja, u većini slučaja. Ima par festivala po Srbiji, ali opet Beograd vodi glavnu reč, Novi Sad isto. Sad, vi kao DJ koji se nalazi u Nišu, u centralnoj Srbiji, gdje god, znači da nije Beograd, duplo vam je teže da se probijete nego ljudima koji su... To je isto ako ne živiš u Londonu, nego živiš u nekom Yorkshireu, brate. To je prosta činjenica. Moraš da budeš blizu ljudi, dešavanja. Vi morate to da shvatite. Znači, ne može drugačije. Znači, ali stvarno, nije. Ja bih jako voleo da mislim, nadam se da će jednog dana se desiti, ali opet ne zavisi ni od vas, ni od nas, nego zavisi isključivo od promotera i oni ljudi koji drže klubovi i tako dalje. Vi ne možete da budete, evo, kaže Filti, malo reći dva puta, jako je tenalo. Naprimjer, Filti je recimo fenomenalan producent, evo sad ću ga hvalim ovako na glasima, i radimo zajedno traki i tako dalje, On je gost producer. Da, on čuti. I on je u suštini, recimo, malo ljudi zna za njega po Srbiji, znaš. I fora je toga što on nije konkretno u Beogradu. I to je prosta činjenica. On živi u Nišu, čovjek, mislim, izvini Stefane, ti si ono primjer, jel te, ali opet, znaš, i pohvalim te i tako dalje. Ali je poenta, ne, sad, da se treba seliti u Beograd ili negdje bliže. Ne mogu da vam kažem da, ne mogu da vam kažem ne. Ja sam imao sreće, recimo ja sam iz Pančeva. Pančevo je blizu Beograda. Ima drugačije mene varijante. Sad živim u Beogradu, na primjer. Ali uvek sam bio blizu dešavanja. Filip je iz Sombora. On živi u Beogradu sad. Živi u Novom Sadu. Evo što kaže, loš mi u Berlinu. Znate onu priču čuvenu da svako ko će da pravi kasnije karijeru, svetski DJ-vi, mora da ode ili u London, ili u Amsterdam, ili u Berlin. To je istina, to je apsolutno istina. Ako hoćeš da budeš glumac, ideš u Los Angeles. Tako, recimo, znaš, te neke paralele. Hoćeš da budeš u Bostonu, brate, tamo gdje je Harvard, znači, ideš u Los Angeles da te neko sretne u kafiću, vidi ovo, ono. Nažalost, mora tako, znači, meni je jako žao što se to dešava, ali mora tako, ti moraš da budeš ovdje da bi te ljudi primetili. I opet se vraćamo na ono isto, to su opet izlasci, druženja, klubovi i tako dalje. Znači, sve je povezano. Morate se pojavljujete ovdje, znaš. Morate da se vidite, mora ljudi da vas vide. Evo, pazite jedan primjer, dobar. Tipa, na primjer, vi se sad preselite vi ste neki producent i tako dalje, radite jako dobru muziku. Znaju ljudi za vas, ali nikad vas nisu ničim upoznali. Odjednom se preselite recimo ovdje ili dolazite ovako, dođete u Beograd ili kako god, i odjednom počne se pojavljate na tim žurkama i tako dalje. I dođete vi do promotera i do ovog, ne znam, ovog, kako se zove, bilo kog DJ-a i tako dalje, kao da kaže malo poznatijeg i te fore, i kaže, piđeš, kaže, ja sam DJ Macan, razumeš, i znaš, i on kaže, jo, brate, ti si taj lik, jebote, ti si Macan, znaš, pomazim te, razumeš, i tako dalje, znaš, seti se, on spoji lik sa vašim, sa vašom muzikom. Znači, i to je jako velika stvar, on se odmah se u fazonu, jebote, ti si onaj car, brate, iz pičkovca nekog, razumeš, koji je došao, razumeš, i koji, pa znaš, kapiraš? Ali, nažalost, to je cijela poenta, ljudi moraju da vas vide, da vas bukvalno pipnu, u fazonu, reko, ti si tu, i onda se desi drugo. Oni kažu u fazonu, reko, brate, pa kao, ajde, kao, kad si već tu u Beogradu, ajde radimo, brate, jedan gig, jebote, ti si baš ti dobra muzika, ajde puštaš to uzljivo, i to je to. Verujte, znači, bukvalno je toliko jednostavno, mislim, jednostavno, nije ošte jednostavno, lako je preseliti se, razumeš, nije lako preseliti se, tako dalje, ali, nažalost, tako mora da se radi. Ja znam gomilu stjanih producenata u Srbiji koji su daleko u Beograda. Oni nemaju šanse da dolaze toliko često na žurke da vide na velika dešavanja na Green Love u Novom Sadu i tako dalje, tako dalje. Prosto nisu prisutni. I tako se to se rešava, tako što, jel te, se približite negde bliže. I to je nažalost tako. Opet dodatak na to, ja sam Natića upoznao jedno 10 puta. No 10 puta smo se upoznali. Ali nijednom ti nije primjer. Nijedno. Pa dobro, nijedno. Znaš ono, prosto se meni javio, dođem, tu sam, znaš kao, čao, Fischer, znaš, kao se sećaš, on kao... Dobro, mislim, to je druga strana. I onda je došao neki moment da smo već malo više puta, uviđali su na nekim mestima i kao... Sad se već, što se rekao, spojili i lik i delo u sve to. Jeste. Sad bi da se vratim na ugao iz
ajde kažem, menadžera jednog, jednog lokala. I zašto je teško da, zašto veliki klubovi koji imaju velike izdatke na osnovu... Milone, sipaj sok. Daj kafu, Milone. Ovaj, sok sa džensom. Zašto nekom klubu velikom, na primjer, da neimenujem klub, njemu na primjer treba 1000 eura da otvori to veče. Znači on mora da napravi 1000 eura računicu da bi napravio to veče. Mm. I on ne može da da priliku nekome DJ-u, na primjer da kaže ajmo sada pet novih DJ-eva večera svrti, ovaj jedan iz ovog mesta, onaj drugi iz ovog mesta i tu se niko ne pojavi. Zašto? Zato što nemaju kult followinga u Beogradu, gde je taj klub. Meni se isto to dešavalo da odem, na primjer, u Kraljevo da puštam muziku, brate, niko ne dođe. Ko u Kraljevu zna za mene, razumeš? Pa i ovako ako niko ne dođe. Tako je, ja se ovdje začudim kad neko zna. Ali ovaj, tek u Kraljevu. I onda ja došao puštam muziku, oni tamo jedu krempitu, ono, ispred mene i kao, brate, niko njih ne interesuje, brate. A da. Ali ovaj, prosto, iz ugla menadžera kafića, ja moram na kraju dana, moram na kraju dana da napravim računicu finansijsku, da bi to meni bilo isplativo. Evo sada smo, sada smo pozvali Olaha i Maršala iz Novog Sada, iz The Enda, koji su super rezidenti, prekini više. Pa, brate. Ove, koji su super rezidenti Ignite kluba u Novom Sadu, ali vjerovatno nemaju taj postotak followera u Beogradu. U tom momentu menadžer kafića planira koga bi mogao iz BG-a da dovede da bi napravio da to veče ima financijsku smisao. Što znači, u tom momentu sam morao da ja izvučem cash, na primjer, za Vujovića ili za nekog drugog većeg DJ-a koji će da povuče ne samo njegov deo, nego da pokrije i minus novih DJ-eva koji dolaze u BG i koji nemaju svoju publiku, ali slažem se da im treba dati priliku, ali onda se vraćamo na plaćivanje gigova. Mm-hmm. Ti momci iz Novog Sada su bili super korektni, bili su u fazonu, e, mi želimo to i mi ćemo doći ispod neke naše cene, koliko bi to moglo da bude, mi smo se našli na nekoj ceni, da bi to veće bilo totalno rentabilno. I to je nešto što treba da znate kad je nešto radite za free, kad je nešto u svrhe promoa, a kad naplaćujete nekome to što ste uradili. Da. Ja i dan danas, posle 12 godina rada, imam mjesta gdje radim za free. I evo, to sam sa Katarinom Ranić baš pričali o tome kada sam joj ponudio dve opcije. Hoćeš da dođem da radim za free, ajde se napijemo, družimo, pojedemo nešto, upoznamo ljude, to je za free. Ili ako hoćeš da radimo za pare, to toliko košta, ja ti dovodim to, dovodim ti boost, ulažem 50, 30, 40 eura za dizajn, za after movie, za boost na Instagramu, da to izgleda... Sad ćemo da dođemo do socijalne mreže. Doćemo sad do toga, ali to su neke stvari gdje stvarno vi morate da znate gdje je ulaganje u biznis, kao što svi biznismeni ulažu u svoj biznis. Kad je moment kada tražim gig da bi se ispromovisao i ta žurka mora da iskida. Ta prva žurka, taj first impression mora da iskida. A onda mi se jave DJ-evi koji su novi, koji su bili u fazonu, e, znaš, kao mogu ja da puštim, ja vam kažem odmah, dođi, evo ti radi. Ja sam napravio kafić da bi ti mogao da radiš. Mm-hmm. Ali ti od toga možda dobiješ samo 10%, jer ja sam napravio ceo jebeni kafić. Dobro, to su sad već da. Ono, za biznis strane, sad nećemo da previše ulazimo u to, ali u pravu je apsolutno za sve što kažem. Ali bilo je DJ-eva koji dođu kao, da. E, pa nije bilo ljudi. Onda im kažem, vidiš koliko je dečko biti DJ. Mm. Ti imaš super produkciju, izdaje dečko za spinning. Mm. Ali nema ekipu za DJing. Mm. Znači, to su opet, značimo dve stvari, produkcija i DJing, šta ti donosi gigove. I pravljenje kulta followinga, razumeš ono, kako se zove, kaže, ako to sad niste odustali, samo lako ima još. Da, ovaj, zaboravili smo da kažem ovom disclaimer ja na početku da ovo uopšte nije lako, znaš, mislim, mi pričamo o nekom već onako srednjem, do početničkom i srednjem i high level na DJingu na kraju krajeva, ovaj, mislim, biti koliko godina mi gradimo, razumeš, i tako dalje, ono, i dalje nismo, ne znam, ti nija šta postigli, ono, i valjda, možda i jesmo, ne znam, ali, ovaj, ne piše, da. Evo ti, izvoli, sipaj sam sebi kod šiša. Sponzor emisije Coca-Cola. Uglavnom, poenta je bila da vi morate da opet taj, eto, cool following i tako dalje, morate baš da se trudite za sve ovo i to baš da se trudite. Ono. Imali smo onu varijantu s kim smo pričali, sa Riblokom i tako dalje, da, znaš, ono, da bi uspeo ovome moraš da batališ sve ostalo. Nismo svi u tom mogućnosti, to vi svi dobro znate. Većina ono vas studira, radi stalne poslove, izdržava sebe, izdržava familiju, itd., itd. Jako je teško
teško uklopiti DJing u sve to. Mi isto, nas dvojica. Mislim, ono, evo, on sad radi za u kafiću, opet mu je stalan posao, to je privatnik, on i dalje, ono, ja imam svoj stalan posao koji radim. I između ostalo treba balansirati između nekog svog života, kako se zove, ono, privatnog, i da opet posvetite vreme da pravite muziku i da, ne znam, da radite na marketingu, da radite na Instagramu i tako dalje. Puno vremena ovo oduzima. Puno vremena, puno živaca. Eto, evo Mik sa pitao. I do kog nivoa treba doći da bi mogao samo na muzici da se osloniš? Muzika je talas, znači ideš gore, dole, imaćeš gigove, nećeš imati gigove. Yep. Ja sam, na primjer, evo, korona, uložio sam sve u to da živim samo od muzike i dam otkaz u Air Srbiji, da sam radio 6 godina kao steward. Dobar dan, izvolite, dobar dan, izvolite. Ima tu facu. Brate, došla korona, brate, i sve ono, ču. Ćao. Tako da nema nekog nivoa da kažemo, sad to je taj nivo, sad kad ga dostignem ja živim od muzike. Ne, moraš konstantno da plivaš u tome i konstantno će biti uspona i padova u tome. Znaš što mislim, prekidam. Ja mislim da on misli na generalno, ako sam dobro razumio, imaš li taj moment kada već dođe do nekog high levela da će ti sada da jel te batališ sve ovo ostalo i pređeš na samu muziku. Ali da li možeš da radiš ko lud? Da, to je taj moment. Ja sam se napravio hit i živim 20 toga, ko što Jarik Murilje od pre smrti, žive od I like to move it, pa napravi taj hit pa ćeš da živiš od muzike. Imaš sad fazon, imate ono, čuli ste kako je, na primjer, kako je karijeru napravio, ko je slušao prošle nedelje Gramofondžiju, kako on karijeru napravio sa jednim hitom. Znači, to je opet druga njegova karijera i druga neko ko gradi gomilu vremena i tako dalje, tako dalje. Ali šta je poenta? Ti kad dođeš do tog dela, ti živiš od muzike, to je već high level shit. To je već baš advanced, to je već dosta toga, mislim, kada se probiješ u svetu i tako dalje. Sad, opet moramo napravimo razliku između probijanja u svetu i tako dalje, vidiš. Vi imate DJing koje radite, ako hoćete da budete DJ-evi, lokalni DJ-evi samo u Srbiji, da ćete raditi po kafićima i lokalnim klubovima, što je sasvim fajn, apsolutno. Znači sad svako ima svoje neke želje, jel te, i šta hoće da postigne u svemu tome. Ja, na primjer, to nikad nisam radio, ja sam imao rezidenturu u dosta klubova, ali sam pretežno klubski DJ i vrtim po, jel te, cijeloj Srbiji i okolini i tako dalje, isto kao i on. Znači, mi se nismo konkretno sad bavili tim varijantama. Znate kako imate ono, na primjer, ti vrtiš, ne znam, četvrtkom u jednom kafiću, petkom u drugom kafiću, subotom u drugom kafiću, što je sasvim fajn. Ko voli to da radi, naravno, hvala Bogu, to je isto deo DJinga, apsolutno, nema ništa protiv toga. Nama to nije prijelo, ako hoćete tako, onda možete da živite generalno DJ-a. Mi gomilo beogradskih klubova, beogradskih DJ-eva koji vrti po tako malo, znate, ono, polu underground, polu fancy varijantama, i njima je to lepo, i žive od toga, i vole ih uvo, i svaka čast, i to ljudi vole. Prebukirani. Naravno. E sad, zeznuto kod toga je što, na primjer, ako vi imate rezidenturu 3-4 klubu po Beogradu ili po gdje god ili koji drugi grad, vi teško da ćete moći da radite dalje negdje. Na primjer, to je limit. Da, vi imate po ugovorima. Zaboravite na internacionalnu scenu, zaboravite na neke druge stvari. Dolazite u konflikt onda sa underground DJ-evima, sa underground ekipom. Da, mislim, to sad već. No, samo izaberite i zapitajte se koji je vaš svet. Ako i šta vi volite, bravo, da. Ako je moj svet, bravo. Da želim malo underground i underground, brate. Što kaže Andrew Meller, nije underground, brate, hotel sa 5 zvezdica u rider listi. Nije hotel, nije underground, razumeš da imam kokosovu vodu, ono. Da. Ali je underground je onda to malo i preživljavanje, ono. Malo cimanje, malo neke druge stvari. To je po meni underground. Jeste. Ali imaš mainstream DJ-eve koji su, ne znači da puštaju komercijalu, možda puštaju i techno, ko Vujović, on je mainstream DJ. Yes. Mislim, šalim se, ali prosto nije više žanr taj koji određuje šta si ti, da li si mainstream ili underground život. Lifestyle određuje da li si underground ili mainstream DJ. Bravo. Što znači da izaberite put kojim želite da idete, ono. To zavisi ti, naravno šta vrtite, šta volite da vrtite, kakva muzika vas radi, to je jako bitno svemu ovome i morate skontati šta vas vozi, brate, ja me vozi motori, razumeš, i to sve. No, ja volim techno, ono, u ceo život sam u tome, on voli progresivu, razumeš, i tako dalje, mislim, to je neko ono, globalno šta volimo i šta volimo da pravimo i tako dalje. Ja vrtim i tech house i ono, šta još kažeš, bitno šta te radi, jeste, jako je bitno to. E sad, ako tebe radi ta varijanta da ti vrtiš po ono, klubskim ono varijantama, razumeš, tice, ovo, barski, to, sjajno, super. Ekstra, uopšte nema ništa sramota u tome. Ali, imaju u vidu taj druge strane, ti nećeš, nije ni to, ni uopšte. To je 4-5 večeri noću da radiš. To je 4-5 večeri, bukvalno četvrtak, petak, ja znam DJ-eve koji rade četvrtak, petak, subota, nedelja po Beogradu, to im je posao. Ti radiš noćni život, ti vrtiš celu noć ili sam ili 2-3 sata, uzmu dobre pare, ali opet se svodi ovoga, ako neko hoće te bukira sa strane, van Beograda, van tih mjesta gde ti imaš ugovore,
ti ćeš da dobiješ ovaj ono ne možeš da odeš. Ti kako ti napustiš ako si ti rezident, ti vrtiš svake subote u tom jednom klubu, svake i zove te neki festival i ti kažeš, znaš, ono, ovaj ti dođe gazda i kaže: "Ej, sine, ti si po ugovoru. Ti, ja tebe ovde plaćam, ja sam tebe platio, uložio u tvoju karijeru i tako dalje, ono kako god daje." Tako da je to ono često, znaš, dosta je malo onako škakljiva je tema, ali mora da se pomene. Da, ja sam izašao iz rezidenture, evo Antela što kaže, ja sam bio rezident u Kuba Libre u Novom Sadu 3 godine, teo sam sebi ono, bukvalno da se roknem. Jedna tista muzika, prestao sam da napredujem kao DJ, da skidam novu muziku. Stvarno mi je postalo to monotono i bio sam u fazonu, to je to, više u životu, da, neću jeste, biti monotonost rezident je, da. Kluba, ono. Znate šta najbolje, evo izvini što me prekinem, ali baš to je dobro, biti rezident je strava. I ako to možete nabaviti, ali rezident... Ali šmekerski rezident. Da, šmekerski rezident, tipa, na primjer, jednom mesečno da radite u... Jednom mesečno radite u jednom klubu, drugom mesečno radite u drugom klubu i tako dalje, tako dalje. Znaš, ajde, Anđela, sredila sam dižurku. Anđela kaže, ubiste mi svaku radu. Pa. Kristijan, šta je bolje da bi pristupio nekom klubu, otići do kluba, popričati uživo ili preko društvenih mreža? Oba, ja bih rekao oba. Ja sam Dotu pisao 4-5 godina ranije i onda sam kao nikakav odgovor dobio. I onda su se odgovorili posle 3 godine, na primjer, i kao, da. Tako da, ti si Filip, ti jebo, si da, ti nisi riba, jebo. Da. I onda, ovaj, ono, oba, jebi ga, oba. E, bez muvanja u chatu, alo. Mm-hmm. Mislim, dobro, može malo, ajde, nema puno. Anđela, beži. Ovaj, tako da, eto, u suštini, mislim da smo pokrili svega što se ovoga tiče, jebote. Ajmo brati, dalje, ajmo brati, sad. Imamo još dalje, tema, ajde, sad ćemo brzo ovdje, pregućemo ovo ostalo. Brate, mi ništa nismo radili sad. Daj ovdje hranu, zadržat ćemo se još dugo, čuti. Evo ovako, pristup socijalnim mrežama, znači ono smo već deo ovaj, i nešto i pokrili. E, vidi, imamo Dono Chips kakav car. Sređemo mu gig sljedeći put. Da, ajde, dođite ljudi vidi, ajde. Dođite vidi, ovo je naš ćelovi drugar, dođi slobodno, evo. To je naš butler, spusti se dole. Da, ovo je butler, ružan je ko noć, ali dobro, bože moj. Ja šta da radim? Šalim se, šalim se, divan si, ljubite, brate. Evo ovako. Bio je transient, jesu? Nemo da jedeš, bio je transient, nemo da jedeš, zato što se čuje. Evo ovako, Facebook, Instagram, SoundCloud, MixCloud, to su četiri, da kažeš, glavne platforme gde mora da se radi, gde morate raditi na vašoj karijeri. Dosta toga je ranije bilo mnogo važnije od ostalog, na primjer Facebook je ranije, Facebook page-ovi su bili ranije jako važni i uopšte reach preko toga je bio jako važan, to je sad sve sjebano, da izvinete na izražavanju, skraćeno je za dosta, nemate više taj reach ukoliko ne plaćate reklamu. Instagram je sada, trenutno u ovom momentu kada je ova epizoda snimana i tako dalje, najbitnija socijalna platforma koja postoji. Sad ću da vam kažem za Radovana, ko koristi Facebook? Pa mi smo koristili, ja sam, brate, uložio para u Facebook posljednjih, ne znam, 5 godina, na primjer. I ne znam, tamo se trudio da dobijem verifikovanu Facebook stranicu i da skupim nekih followera koliko ih imam i plaćao tamo i ovo i ono. I samo se sve prebacilo na Instagram, brate. Jeste. To je prosto tako, mislim. Ne, i hoću da kažem da sada, na primjer, odem na Facebooku, možeš da vidiš ko je stari DJ. Ako je ono iskusan, ima jedno tipa 15-20 godina iskustva u muzici, on je na Facebooku kida. Da. I Facebook je za te stvari, ma nema, najbolji. Zašto najbolji? Zato što ta neka stara ekipa koja sad ima 25, 6, 7 godina, 10, 30, ona zna tu ekipu starih DJ-eva, znaju, Facebook se stvarno poštovao u svetu muzike jako dugo godina, od 2008. do 2018. Što znači, dobrih 8 godina je Facebook dominirao, a sad, na primjer, odem na Instagram i vidim da neki lokalni DJ u Sao Paulo ima 24.000 followera. Brate, živ čovjek, ne znam za njega. Taj grad ima 25 miliona stanovnika. Ja mu odem na Facebook, on na Facebooku ima 1000 lajkova. Da li on sad bolji DJ? Da, ne možemo da uporedimo sa tim stvarima, ali on kida na Instagramu, brate, eno tamo mišići, ovo, ono, on je nešto, sad... Jako je zezota tema što se tiče, upravo je, mislim, ali jako je zezota tema oko toga šta ćeš ti prvo da ulažeš, odnosno, nažalost, mora dosta reklame. Definitivno moraš da pratiš. Sad marketing, je Instagram. Ovo je generalno gledano, ovaj ceo tema je generalno gledano oko marketinga, vi morate da ulažete u to jako, jako puno, ali verujte, znači, morate tako da pazite i kakvi su vam postovi, ali nažalost, to mora da se radi, ali stvarno, ono, to ja toko ne volim to da radim, ali moram. Moj ceo content, recimo, za uopšte za DJing i generalno za ono šta pravim, je na Instagramu i na SoundCloudu.
Znači na Instagramu, content koji pravim je u suštini za one formati su recimo za Instagrame, znaš, znači zašto? Zato što primetili ste da one nove generacije Instagrama su sve, ukoliko i ne zainteresuje ništa u prvih 5 sekundi oni swipeuju. Tako je. I to je katastrofa, ali tako funkcioniše sad trenutno svet. Znači vi morate napraviti content koji će u prvi 5 sekundi nešto da ih zadrži tu, inače op, ode swipe, gotovo, nema dalje. 3, 7 i 15 sekundi, zato story traje 15 sekundi. Pa da, jel nema, zato nema. Zato što u prve 3 sekunde on odlučuje da li želi da ostane. Mm-hmm. U 7 sekundi on odlučuje da li je to informativno zadovoljan, mm-hmm, ili mu treba još 7 sekundi do 15 sekunde da on ostane skroz sa vama do kraja. Znači, ako pravite neki story, neki video za story ili neki post, računajte 3 i 7 sekundi. Znači, to mora da se desi, ma mora da se desi nešto, da bi on zadržao se, zadržali ga još onih 7 čuvenih sekundi da ne uradi swipe onom. Da, i znači u suštini za ono, za sad opet idemo na te marketičke teme, nećemo previše tu da ulazimo danas u... Danas mi ide matematika. Ovaj. Da, odlično ti ide danas. Danas kidam. Super, bro. Super, nemojte ga slušati ništa. Toliko igram kod mene. Da. Pa kad si dealer, da, to sve zaključi. Sam mi jasno sve o stvari, da. Jo, majku ti. Usruš si mi emisiju, neću više nikada te zovem, ono, jebote, ono, više neprijatelj, počet se znovimo ovdje, gledaj ovo. Pakao jebote, daj ugasi ovo svetlo, vidi na što ličimo jebote, sad se tek provalio. Dobro da on nije veliki rezolucije kamera, da. Ovaj, šalimo se naravno, nije dealer, ali zovite ga slobodno posle. Ovaj, imate Facebook, Instagram, SoundCloud, Mixcloud postovi. Facebook morate da imate page zbog uske povezanosti sa Instagramom, znači da. Ono mora ako jednostavno tako, da. Profil, mora. Ako želite biznis profil, odnosno ako morate da ja tako hoćete da sponzorišete svoje postove, u jednom momentu će sigurno morati to da radite. Ovaj, to je opet preko Facebooka, Instagrama, nećemo sad idemo u tom, ali otvorite page morate. Ako već nemojte niste. Da vam bude glupo da sponzorišete postove. Yes, nemojte vam bude absolutno, glupo. Absolutno, to je ulaganje u vaš biznis. Kako radite sa Instagramom? U Instagramu morate da predstavljate slike, jel te, onoga što radite, morate eventualno stavljate klipove od onog jednog minuta ili jedan minut, ja mislim, do ono, mm-hmm, glavno, i to sve najbitnije... 30 sekundi, 30 sekundi, znači da. Minut. Da, znači 59, ono. To je highlight, odnosno najbitnije delove vašeg seta, vašeg nekog, ne znam, pravljenja trake i tako dalje, nešto što vi mislite, što vi lično mislite da će da zainteresuje publiku. Sve je trial and error. U suštini vi sve što pravite će da se zasniva na tome da vi pokušate to da vidite kako je sranje i onda će da prođete nešto drugo. Ja sam gomilu ono tražio, stavljao neke postove i pokušavao da vidim šta ljudi... I onda je doveo Doru i Instagram. I kao Dora. Ali evo opet, to je, to deo, je vašeg, deo marketinga, deo vašeg identiteta. To je Instagram. Jeste. Instagram je da približite vaš svet ljudima. Ne samo followerima, nego i vaš ljudima prosto, da. Jeste. Imate image, da, evo što kaže image. Jeste, image i brand. Jako je, vi pravite sami sebi brand, znaš. Znači, znate oni ljudi, evo sad se vraćamo na to, odnosno pričamo u reviziji ono par puta već, znate onu varijantu gde, evo te, ova Debora, na primjer, ona, eto, nju zamljam prvu. Kako? Ona je, ne moja mačka. Ovaj, Debora De Luka, jel te, ovaj, ona je lepa žena, jel te, mislim, sad kakav je DJ i to sve nećemo uopšte da zalazimo u to, i kako ona došla do to, uopšte nećemo ni to da zalazimo, svako ima svoj neki put, ali ona je jako dobar marketiški, isplativa je marketiški, u suštini. Ona puni klubove zato što je lepa. Zato što je takav nastup ima, zato što ona vrti, znate, onako kako ona igra, onako polako, to je sve marketing. Ona dobije velike pare za to, promoteri dobije velike pare za to i to je sve deo ovog sveta i to je sve sasvim normalno. Ali zapitajte se da li je ona srećan sa tim ili nije. Jeste, jako je srećan kad dobije 10 soma evra. Ti bio srećan? Bi. Ja bi isto bio srećan. Na, ja bi bio lep za 10 evra. Pogotovo sam tako lep i znaš šta ličim ovako. Kako? Uglavnom, sve bi silikone stavio sebe. Nego, problem te ovog svega je da vidite one ljude sa maskama isto. Znači, to je njihov scenski nastup i tu kako koji radi, znate u EDM muzici recimo imate onog Marshmallowa, ovaj što stavi onako, da. Znaš, mislim, nekome je to idiotizam, razumiješ, ali gledaj, da, Dead Mouse što je prvi radio s onim mišom, on je napravio brand čovjek sa time, znaš. To ne, znači, to ne znači da sad... Nemoj da vam bude glupo, da. To je stvar biznisa. Ne morate sad u fazonu, evo da, Brejča, evo sad, i I Hate Models, jeste, tačno. Ovaj, kako se zove, to su sve ljudi koji su napravili neki brand, odnosno preko toga. To ne znači da vi morate to da forsirate. Ako se osjećate tako da radite, probajte nešto, pa bože moj, vi ga, razumeš, možda i prođete, možda ne, možda će smatraju ljudi budalom vas, možda i neće, razumeš, opet sve je to stvar toga kako vi pristupite celoj toj priči. To ne znači da morate da silujete. Evo recimo, da, evo sad što kažete, na Yellowheadsi. Yellowheadsi su, na primjer, napravili sjajnu varijantu, to su techno DJ-evi iz Španije, njih ima
4 komada. Svi imaju maske. Niko ne zna kako oni izgledaju. Mislim, osim ako ih ne upoznate uživo na gigu. Njih četvorica ili trojica, ne znam tačno koliko ih ima, rade svugde po svetu. I sad, znaš, idu ono, sa maskama tim, uvek rade po tome. Napravili su brand kao tehno producenti sa tim maskama. I to je genijalno. Ja. I oni sad... Kleptona ih ima trojica, koliko? E, ne znam, Clapton, da, trojica. Da, moguće, ne znam. Kaže, daj neke priloge za maske, traže već 6 mjeseci, jao bože. U apoteci imaš maske. U apoteci, sad imam maske. 39 dinara. Čekaj, imao sam ja ovdje jednu, ono, tako da imaš za 39, možemo i da daljemo ovdje negdje. Ima negdje maske Miloša Vujića, toliko ružih maski nema. Tako da, to samo ja imam, znamoš, i to je to. Tako da, vidjet ćemo, ono. Poglavnom, šta je fonta? Prelazimo dalje na znači, gledajte svoj identitet. Gradite po tome, gledajte malo kako drugi rade, vidite po tome, napravite cult followera, opet se dešava to ljudi da vas prate na nastupima, nemojte samo da budete prevelika budala, jel te? I narcis. Kao ja. Kao on što je. SoundCloud, Mixcloud, gledaj glavne platforme za ostavljanje mikseva. Ekipa, uložite u SoundCloud. Mixcloud je vrlo neprofesionalan i može da delujete vrlo neprofesionalno ako nekom pošaljete A dobro, Mixcloud je više za mikseve, SoundCloud je više za trake. Free, razumeš? I malo nekad ja volim da vidim SoundCloud. Prosto ono, dobijete to je individualno već sad ono, znaš, ali pravo si, da, ima varijante. Imate 6 sati free. Ne morate da čuvate mikseve od pre 2 godine. Znači, napravite tih 6 sati da bude aktualno na posljednjih 6 mjeseci i to vam je cool ono, a isto je free. Mislim da je mnogo praktičniji i lepše odrađen nego sam Mixcloud zbog svih onih reklama su ludih. I mnogi nemaju te aplikacije ili već šta. Da kaže SoundCloud gubi popularnost. Pa zavisi, mislim, zavisi kako gledaš. I kod njih, up and down, konstantno su up and down. Ono. To su, ali glavno SoundCloud je stvarno ono, glavna platforma za sve. Sad ćemo da dođemo do tog dela sa slanje demo i tako dalje za producente, pa ćete vidjeti koliko je stvari SoundCloud dobar. I sad na kraju, ovo posljednji deo je postovi. To je jako iskreno zajebana tema. Šta vi postojete da ljude zanima? Znači imate gomilu puta će se razočarati, postojete neki najbolji miks koji ikada u životu imate ono jedan like. Nažalost u ovom svetu sada se sve svodi na toga koliko ima lajkova, koliko ima organic reach-a itd. Ono vas teraju da sponzorišete postove, da se to jel te vide više ljudi itd. Nažalost to je tako. Besplatne su društvene mreže, jesu. A, malo su. Jesu druže. Znate ono, da vas neko vidi, evo na primjer, prosta stvar. Jedan moj klip, što me neko snimio na nekoj žurci, je meni dovelo 5 novih gigova, valjda pre 2 godine, mislim da je bilo, mislim kad sam pustio prvi put samo ples. Dovelo me, znači, okračio sam to na net, sponzorisao sam taj post, taj post je bilo, naravno, više ljudi, jer poenta je da što više ljudi to vidi, jel te, naravno. I meni je dovelo 5 novih gigova. Tako vama isto možda. Vi možete neki vaš klip nečega što vi ste da je dobro da radite, znači ili da DJing ili bilo šta drugo, i da na osnovu toga spozorišete post, vidite da to vide više ljudi, možda to primetim ja, možda on, možda neki XY, ono, dobijete još followera, taj ljudi koji vas prate šeruju dalje i tako dalje, tako dalje. Vi time gradite svoju karijeru. Znači, nemojte da vas se sramote da stavite postove, ali nemojte da se razočarate ako ne ide prvo iz početka, morate da skontate šta ljude ja loži. Uvek stavljam te paralele. Znači, otvorio sam butik sa patikama i nisam kupio patike. Znači, morate da uložite u svoj biznis i da kupite te patike, da izložite patike, da bi prodali patike, da bi mogli da kupite nove patike, da bi kad bi prodali puno patika kupili nešto drugo. Znači, to je prosto, ako želite da se bavite muzikom kao biznisom, mora da se ulaže, tek onda dolaze pare na kraju dana. U socijalne mreže. Socijalne mreže, danas to je vaš butik. Jeste. Gdje izlažete svoje stvari koje radite i nemoj da vas bude sramota. Ono. Socijalne mreže plus ono što smo pričali za ovaj prilazak, jel te, odnosno kretanje vas lično u klubovima i u svim ovim mestima, jel te, da mora se ide festivalima, klubovima itd. Tako da generalno ono smo pokrili u suštini što se tiče socijalnih mreža, nećemo tu sad previše da da davimo. Idemo nadalje, uop, jesmo ovo radili? Jesmo. Nemoj ovo više. Juj, nemoj više, molim te. Imamo pola sata za tve teme. Vreme je lepo kad se zabavljaš. Super je, brzo super leti je. Ono, znaš, ja tako pored tebe. Transition. Nadam se da se sviđaju naše tranzicije, predivni su, radili smo puno na tome, to jest ja sam radio. Ovo ništa nije radio. Ja sam u Paolo da kažem, Amelie Lenz, Boris Brečer, super, to je to. Oni su iskoristili biznis. E da, znate za onu priču...
Znate za onu priču, one, mislim... Nemoj da ti bude mrsko ili da ti bude teško ili da mrziš sad se mreže. To je alat. Da, jeste, jeste. To je alat koji morate da naučite da koristite i to je sve okej. Samo još jednu stvar da se vratim na ono prvo, zaboravit ću posebno kažem. Sam pristup zašto neko ima prenos na odnosu drugi DJ-eve je pristup tog samog DJ-a. Znači vi ako dođete do njega, recimo, predstavite se lepo, on skonta da ste dobar čovjek, da ste dobar lik i tako dalje, uvijek će da ima prednost na osnovu nekog koji prvenstveno nije dobar lik, odnosno prvenstveno nije dobar čovjek i koji tako smara i koji tako ima neki totalno loš pristup celokupnoj priči. Znači, prvenstveno je da ako vi prilazite to da ljudi koji mogu da vam srede gigove, koji mogu da rade za vas, da vide da imate jako dobar pristup, da vidite da volite to da radite, da vidi da nekako iz srca hoćete to da radite. Znači nije sve ovdje u parama, naravno daleko od toga da nisu pare bitne, bit će da ono ko već napravi neku karijeru, ali poenta je ono da se vratimo na onu prvu priču, zašto Pera Mita Đoka ima prednost na osnovu deba, ti si bolji DJ. Pokaži ti da si ti bolji DJ, nemoj da se čepiš, nije to čepljenje, priđi slobodno, kaži mix, ono, šalji preko drugu neko da taj drugi neko dobije, ne znam, pošalješ Filipu koji će da pošalje kako se zove... Peri Đuru. A? Ko? Pa, čuti, nemoj da zbunjuješ sad. Hoćete da dođete na neki label. Pošalješ Filipu traku, Filip zna glavnog od tog labela. Da. I samo preko njega će to da dođe. I tako funkcioniše biznis. Znači, nema kao ono drugi. Sad ćemo da vidimo ono po produkciji. Da, ajde pristup produkciji izbog DAV-a, učenje produkcije, testiranje traka i slanje traka. Da. Produkcija je jako bitna. Jako je bitna. Bitna. Jako je bitno, ljudi, verujte, znači ono ko krenite se bavite to juče odmah, razumeš, ono. Da, nema prepiske ovo, Ableton, FL, da, to ćemo izbor DAW-a, DAW je Digital Audio Workstation, ono su u suštini, to je program ono preko koga vi pravite muziku, uopšte nije bitno preko kog programa pravite muziku, probajte koji god vam se čini da je dobar. Ja sam počeo u EJ-u. On je počeo u EJ-u, ja sam počeo u Fruity Loops-u pre XY godine i prešao posle na Ableton, on je isto sad na Abletonu, kako se zove, kao i ovo ostalo. Samo interfejs je bitan, kako god se naviknute, šta god vam se više svidi. Naprimjer, Rebel koji pravi vrhunsku muziku, on pravi u Fruity Loops-u. Tako naš drugar Dare ne pravi leže, u... Ne leže pare u DAV-u. Jeste. Ne leže pare u DAV-u, leže pare... Šta god vam se čini tako da je lepo. Ja koristim Ableton zato što, eto, otko znam, dobar mi je, ono, lep mi interfejs, ono, Cubase je sjajan, evo što kažu. Hvala za EJ, eto, to je čovjek, ima 25... godine iskustva u muzici, sigurno. Dobre, tu sika, evo, to ne, znam čovjeka. Zdravo. Kako se zove, u suštini šta vam, imate i tutoriale za sve moguće DAW-ove. E sad, na primjer, ja ću da vam okačim, nije da, da sad, jel te, potenciram da radite u Abletonu, ali znam lika na netu koji ima fenomenalan tutorial za početnike. Znači, fenomenalan. Zove se Shadowik i okačit ću to posle u... Nisam teo da stavim linkove zato što ne biste mogli prepišiti, jel te? Stavit ću u opisu ovog klipa na kraju, opisu onog videa, jel te, na YouTube-u, na kraju toga, da vidite u suštini on je od početka do kraja, znači, bukvalno od interfejsa pa dalje kako se radi produkcija i tako dalje. Krenite sa time to, da. I onda polako. Najbitnije je prvo da naučite interfejs, naučite program. Kad naučite program, onda ćete da radite ostale stvari što se tiče produkcije. To je to, pronađite samo što više tutoriala koji vama prijaju. Ja sam prešao iz FL-a u Ableton samo zato što sam u tom momentu imao gomilu Ableton tutoriala. Evo je Nantela, kaže prečice, naučite prečice. Da, jako je to bitno. Znači, između ostalog, da vam se, bitno je ono što sam pričao, ja mislim sam pričao nekom, nisam to ovdje na reviziji, kad sam bio na predavanju, u radionici u Svaštari, baš sam pričao o tome kako su ovi prečice, odnosno shortcutu, jel te, na keyboardu su jako bitni da vi naučite da bi vam workflow bio što brži. CTRL-V, razumeš, i sve to je mnogo brže da pravite trake, ali dobro, to je već sad u svemu ove od učenja produkcije i tako dalje, od učenja do ovo. Nisam hteo da stavljam konkretno ni jedan tutorial što se tiče učenja produkcije, stavit ću par komada na kraju, čisto da vidite koje, recimo, mi pratimo, mislim, naravno uvek, mi pratimo, ja i on i dan danas se uči, to će ceo život da se uči i tako dalje. Bitno je da radite sa tutorialima i bitno je da radite sa drugim ljudima koji znaju muziku. Jako je bitno raditi sa drugim ljudima koji znaju muziku. I mnogo stvari će da naučite o tome kad sedite pored njega, gledate kako on radi ili neki vaš drugar koji zna i ole nešto. I onda to primenjujete naravno sa tutorialima na netu, jel, kako učite preko tutoriala, evo ovo što sam ja radio i što vjerovatno i Filip radio. Sedite, gledajte neki tutorial i pokušajte u isto vrijeme onako na ekranu pored, jel to mislim ono na istom reklamu, da kopirate to što on radi.
Bukvalno tako. On pravi kick, ti pravi kick, neki svoj kick i pokušate staviti iste instrumente što on stavlja. Da. Isti EQ, isto sve. Znači, bukvalno tako radite. Onda druga stvar, ako možete nabavite negde neki nečiji tu, ovaj, kako zove ovaj, projekat, na primjer Ableton, ako radite obojicu u Ableton, on ti pošalje projekat i ti pogledaš kako je on radio. Da. I pokušaš da izimitiraš, bukvalno sve da prekopiraš to od nule. I tako se uči. I kad skontate onda par stvari, onda posle će sve lakše i lakše da bude. Ove, to si neke lepe stvari rekao na toj radionici koju smo održali, da je bilo u fazonu. Znaš da se kako se neke stvari koristi, pogledao si tutorial kako se neke stvari koristi, da li ti ništa nije jasno i nije ti jasno, ino ti samo posle nekog vremena bude, e, sine ti. Ladno, ovo znam da radim i ovo zato i treba da radim. Jap, sine tako ti da, bukvalo. Tutorial gledati iznova i iznova, prosto muzička produkcija jako brzo napreduje i ne možeš da zaostaješ. Neki producenti koji su na vrhu, oni diktiraju kakva će muzika da bude za 2 godine. Yep. I ako ti kreneš da učiš ono što će on da radi tek za, što će da izađe za 2 godine, ti kasniš druže 2 godine. I zato su oni u prednosti od tebe. Znači, na neki način moraš konstantno da budeš u novitetima, da li ne toliko u novim VST-evima, ne toliko u novom izboru DAV-a, ali učenje produkcije da budete u korak i samo možda korak iza nekih top DJ-eva. Znači, kad on izbaci neku traku na YouTube-u, ma skini je, brate, sa YouTube-a, stavi je u svoj Ableton i probaj da je skineš. Da. Znači, nije ta referentna traka ključno da bude toliko kao sound design, nego ajde da mu skinemo ideju ako želiš da dođeš do tog nekog labela ili do tog nečega. Da. Slobodno, to je isto caka. Znači, super, svidio mi se neki set od, lupit ćemo, Arbata. Super, brate, Kato je sa YouTube-a, autorska prava, sjebi sve to živo, u Srbiji si. I brate, prekopiraj traku na neki način. Mm. Kasnije ćeš ti da u svojoj produkciji, kada kreneš da praviš, znaćeš šta ti je potrebno, šta ti je višak, koji zvukovi su ti nepotrebni, a koji su ti zvukovi falili. Jasne. Mislim da je to na neki način... Ovaj... To je jako bitno, u suštini ono što ti moraš da pratiš taj trend, mislim da pratiš šta se trenutno pravi, kako se pravi i tako dalje, ti osnovu toga koji voliš zvuk da praviš, naravno ganjaj to, ganjajte, pravite muziku koja vas radi. Ako volite tehno, ko mi predstavno recimo tehno, pravite tehno trake. Kada naučite već nešto šta pravite, onda će praviti druge stvari, tipa house, ono, šta god, ambijentalnu muziku na kraju krajeva. Ovaj, što se tiče sound dizajna i tako dalje, to su već neke advanced stvari, mislim, mi generalno govorimo ovako o suštini ono, za početnike, jel te, da računamo i tako dalje, da su ovaj početnik u suštini učenje preko nekih tutoriala i drugih varijanti, ono sa svojim, jel te, drugarima i tako dalje, neko koji zna da radi, jako je bitno. Nije sramota da vam neko pomogne, ali nemojte da uzimate ghost producente, verujte na reč. Zato što, evo, to je tipičan primjer ovog, kako se zove, što je rekao, Riblok. Da. Verujte mu, ono što je on rekao, evo kaže, Filti laže, dobro, on radi ghost producing ljudima, on može da, naprej, ko hoće, trake, dobre, idi ku Filti, ali šta se, samo da kažem, izvini. Ako izaberete ghost producenta da vam radi trake, u jednom momentu će njegov zvuk da se promeni i promenit će se i vaš takozvani zvuk, uopšte to nije vaša trake, znači učite sami da pravite muziku. Da, to je Riblok, super rekao. Jeste, i to je jako, jako dobro. Nemojte da se previše oslonjate na ghost producera, oslonite se na sound inženjera. Jeste. Da, na primjer, ti njemu pošalješ 75-80% svoje trake i da vam on završi traku sa miksom i masteringom. To je jedna stvar koja je u fazonu, po meni je skroz legit. Da imaš neko ko je bolji producent od tebe. Mm. Prosto, skroz je okej. Okay. Ako sam ja pretrenuo DJ, nisam toliko dobar producent, a zahteva se od mene da budem producent, važi, super. Evo ti ideje, ajde da sedemo i da završimo ovu traku. Ja sam recimo njega naučio, na primjer, da pravim one, kako se zove, one što pravi kao Ten Walls, one brass zvukove. Znači imate brass sound recimo, onako one kao varijante. A nisam znao kako da radi, video kod njega na projektu i evo, to mi je sjajno, razumeš ono. Znači, on je na primjer o mene video recimo kako ja sortiram u Abletonu, kako sortiram grupe i tako dalje. Ja sam to video nekog trećeg. To smo radili na radionici. Znači, bitno je jako da gledate tuđe tutoriale i da iz svih tih tutoriala izvučete svoje ono što se tiče organizacije. Ja recimo jako volim da mi bude pedantan i uredan kako se zove, projekat.
to mi je jako dobro. Znam gdje su mi drumovi, znam gdje su mi sintovi, znam gdje mi je, ne znam, ono, loopovi, gdje FX-evi i tako dalje, tako dalje. Tako je organizovano ono, znaš. Makar mi je nešto organizovano u životu, kad već nešto nije. To je, to je jako dobro. Život je Ableton kider. Život je, ali Ableton maturi kidem, znaš. Ili radiš master Xiaomi? Ne radim master, iskreno nisam još stigao do tog dela. A da li bi ga radio da stigneš do tog dela? Da, doći sigurno do tog dela. Zato što plaćanje, ovaj, recimo, da, evo, što, evo zašto otprilike. Liko je recimo meni radi master grada iz Smedereva, veliki pozdrav njega, on je vam je vrhunski master inženjer. On je recimo poprilično zauzet čovjek. I na primjer kad mu ja pošaljem trake, čovjek prosto treba doći na red, jel te, da on uradi tvoj master i tako dalje. Dok se to desi, ja sam mogao već da, znaš, sam sebi uradim ono neki deo i tako dalje, znaš. Znači ima generalno taj deo plus naravno, jel te, ono da uštediš neki novac i tako dalje, plaćanje za sve. Tako da ali za početak dok ne naučite master, morate šaljite nekom master inženjeru. Sad nemojte da se maksa me zove, bože mi sačuvaj. Nemojte da se previše oslanjate na master je samo 5%. Ne, pusti ga, nemoj se još. Master je samo 5% celokupne trake, bitno je da vam je miks dobar. Miks morate da naučite kako treba. Tako. Miks je glavno. Miks je must. Miks je, brate, da naučite sve kako idu nivoji, da naučite gain staging, da naučite sve te neke stvari itd. Kad miks izađe kako treba, mastering je... Ja, jeste. Mastering je ono, znaš, na primjer, evo, recimo, trenutno je meni miks sasvim solidan, i mastering samo malo još ga iz gradi izneveriše, ranča treko trebaju 10 minuta da urade mastering. Jeste. Bukvalno pošliš traku za 15 minuta ti je nazad mastering, kaže gotovo. Tačno to. Tako da nema previše ono, tu priču oko toga. E sad, što se tiče testiranja traka i slanja traka. Slanje traka ćemo da sad pređemo na labelove, to je posljednji deo i nećemo više da vas davimo. Što se tiče testiranja traka, ovo je u suštini, testiranje traka je jako bitno da se radi u klubovima. Znači, ako vi napravite već neku traku, mislite da je nešto dobro i tako dalje, ako možete negdje da istestirate ili vi sami ili da date nekom koji može vaših DJ-eva drugara da je vrti, jako je bitno. Znači, evo tipičan primjer. Ja, producent svetski, jel te, pre koju godinu, razumeš, napravio neku traku kod mene u sobi, tu zvuči najbolja traka na svetu, već ja sebe vidim na ibici, razumeš, ono, zezanje, ludilo, ono, znaš, kao ovo, ono. I sad, kao odem, ne znam, u Pančevu, tada u tom klubu Apollo, dam ja mom kumu da to pusti, i ono se čuje, pa kao loše, onaj bas pojeo kick, znači, ono, bruj, ja hoću da se ubijem, već tamo uzeo omču, razumeš, nije mi dobro. I taj moment, taj šok koji vi skontate, koliko ste vi u stvari sranje, je moment koji mora svakom da se desi. I vi morate da skontate i šta je monozvuk i šta je stereo zvuk i tako dalje, to sve ide u okviru ono učene produkcije, nećemo sada da zalazimo u to. Ali taj moment gdje vi testirate traku kako se čuje na velikim zvučnicima i da skontate šta ste vi tu zgrešili je jako bitno. Da. Znači jako, jako bitno. I to je, a to se radi tako što se krećete u tim mestima, odnosno vi morate to lično da čujete. Znaš? Da. Opet ono, naš, evo, ne znam, evo, lupa, nervozi, meni pošalje traku, ja je pustim, a on je neče i pita mene kako se čulo. Pa ja mogu njemu da kažem moj neki objektivni ono mišljenje, ali je prvenstveno on mora da bude s te druge strane u publici da čuje tu traku. Koliko ja puta uvalim nekim mojim drugarima DJ-ima, na primjer, evo, Leja, koliko puta je testirala traku pre mene i ja u publici čujem 500 grešaka koje ono, bože mi sačuva me sramota, ali na kraju krajeva traka je istestirana na velikim zvuku, razumeš? I to je sad jako bitno. Znači, druga stvar, ne samo zvuk, nego i reakcija publike. Da li traka radi ili ne radi, to je vrlo važno. Znači, dobijem gomilu nekih demova, promova, ajde pusti, ja je pustim i onda mu kažem sa feedbackom, niko se ne pomera. Nije DJ friendly, znači ne mogu da je umiksam u fazonu, da li prerano kreće bas ili prerano kreće melodija ili prekasno kreće neko dešavanje ili predugačka ti je traka. Yep. To su isto još neki momenti koje vrlo, vrlo utiču na testiranje traka. Da zamislite da dok pravite tu traku, to je isto Vujović na radionici rekao, zamišljajte publiku kako reaguje na to, zamišljajte ljude kako reaguju u kolima na to, zamišljajte da li to ljudi slušaju na nekoj planini sa nekim pogledom na sunset neki. Zamišljajte dok pravite muziku gdje bi se ta traka testirala i gdje bi ta traka najbolje prošla. Ložite se, ali bukvalno, ja vam kažem, slobodno se ložite. Više šta ja radim kod kuće, mislim, mene sramote, nema neko da snimi, brate, ovdje šta radim, ono kad pravim muziku, znači to je ono, naš, igram ja ono, samo što se nisam skinuo gole, znaš, ali generalno, to je to loženje, ti skontaš sebe, jer ti to voliš da radiš, i ti to ono, napinješ, razumeš da tu bude dobro, pa ti se sviđa bas, pa ti se sviđa kick, pa razumeš i kreneš tako dalje, ono, pa kao, razumeš sa mojim, kako se zovu, ovim komšijama, ko zna šta oni sve čuju i da se dešava ovdje, ali uglavnom, poenta
poenta je da vi zamislite kako bi to izgledalo, recimo da vi pustite pepet soma ljudi. I naravno desit će se, hvala Bogu, razumeš, da vi ono napravite tu traku, pustite pepet soma ljudi i niko se ne pomeri. I onda hoćete se ubijeti. To se redovno dešava, to je sasvim normalno, ono, to očekujte, razumeš, ono, vi mislite što najbolje trake, što vaši drugari, ono, vole, razumeš, i tako dalje, ovaj, kako se zove, da će vi sad, razumeš, da ne znam, ti, da svi odlepe, razumeš, i ti pustiš i oni svi ovako, gledaju te. A onda, na primjer, pustiš neku petu stvar, što si onako, čisto aj bez veze, da je testiraš, i svi odlepe. E, to je milina ovog uopšte posla, što taj moment gde ti nikad ne znaš ni šta će konkretno se desiti, razumeš, i kako to će sve da izgleda, je ta neka neizvesnost, razumeš, ono puštine trake. Ono, ja se sećam dosta puta, recimo, ne smijem da pustim neku svoju novu traku, jer nisam siguran kako će da prođe. I onda, recimo, sad na grinu sam pustio neke, ona koji nisam ni planirao da ću pustim, i fenomenalno je ono feedback, i ja sam jako srećan. Tako da opet moraš da imaš malo tu i muda i hrabrosti, razumeš, jel te, da to sve ovaj, odrediš. Evo što kaže Katalina, kako ti ne ložiš, ko će se drugi ložiti? Pa da. Nemoj previše da se ložiš. Nemoj previše da se ložiš, da, nemoj radiš koja, ne. Malo ako se picneš da se ložiš, razumeš. Moraš malo da staviš se u publiku sebe da staviš. Yep. Znači, ne samo kao DJ-a, nego malo i u publiku, da vidiš da li će ljudi da shvate to što si uradio. Yep. Da li će da, nekad jednostavnost je bogatstvo. Yep. Nije samo loženje da ta bude neki drop najjači ili vamo tamo, malo staviš se i u sliku. E, ovo je dobro, vidiš što je rekao Filti, kaže Mixing Secrets for the Small Studio. Da, ima raznih knjiga sada. E, Filti, pošalji mi link ako imaš ili nešto, ono, svega toga, ili svi ovo, šaljite mi slobodno negde na ili na Instagram ili na gde god, možete me nađete, ovaj, da mogu da stavim posle, zato što zaboravit ćemo koje sve linkove treba da... A problemi sa sitnicama i prefunkcionalnošću, da, to je jako velika boljka. Desi Čehranove! Velika boljka. Sljedeći gost ovaj četvrtak, Daniel Čehranov, će isto da priča sa mnom svašta ove nekim stvarima. Ti, hvala Bogu, nećeš biti tu, jebote, osim ako mi ne upadneš u kuću. Juče bio bolje u fudbalu, tako da neću da gledam. neka. Ovaj, što se ovoga tiče, da, mislim, eto, to je što se tiče stiranja traka i slanja. Sad ćemo da pređemo na labelove. E sad, jednu stvar sam se setio što nismo pokrili, sad koliko mi to imamo vremena. Kako nismo? Brate, ima gomilo ovaj izbor, brate, zvučnika i to sve. E da, u stvari, gle, ne, za zvučnike ću jako kratko. Kad sam ja pre 100 godina pokušavao, jel te, da krećem sa muzikom, ja sam se naravno koji svi raspitivao koji ja zvuke, s koji ja ovaj monitore da uzem, znači studijski monitore. Opet, birajte dobro, pitajte ljude za to. Nemojte odmah da uložite. Da, ali nemojte odmah da uložite ono 5-6 soma evra, mislim ako imate, dobro, hvala Bogu, razumeš i to sve, ali bolje da se naviknete šta znači recimo da monitor imaju srednje dobre ili da imaju šta znači kada kaže za monitor da lažu. Znači, šta znači recimo da imaju veliki low end, da imaju jak low end, razumeš, i tako dalje, tako dalje. Ja recimo imam Yamaha HS7. Ovaj, meni su oni fenomenalni. I ja sam to po preporuci dobio, razumeš, evo što kaže Nika, Krk. Jeste, Krk su odlični, razumeš, ali Krk imaju recimo jako veliki bas. Veliki bas i previše boje zvuk, daju lažnu sliku. Jeste. I onda će otići negde u neki drugi klub po meni ili negde na Functional One lupiću i nećeš imati taj zvuk koji si dobio. Evo kaže Antela, kaže glavna podela između Yamaha HS i Krk Rocket. Jeste, ja imam HS7, on ima HS. Ja je osmica. On ima sa većom membranom. Rav zvuk. Da. Ćao. Je, znači da, fenomenalno. Znači ono, ovaj, evo kaže Filti, Krk je odličan za hip hop, da, na primjer, znaš, ono. Tako da ovaj ljudi imaju one, koji su beše još Adami su recimo, svi se kunu Adame. Adami su sjajni, ali su skuplji, razumeš, i tako dalje, tako dalje. Šta se dešava, ovaj, imate eto fokale i tako dalje, tako dalje. Šta se dešava, zašto ovo pričamo? Zato što vi morate da skontate šta je, ja tek eto posle toliko godina kontam šta su meni govorili na početku. Šta znači da je ovo komarac? Jo, ne, sad će ga jurimo, brate. Ovaj, topka, završim misiju, spremaj se za juranjem komaraca. Šta znači da lažu monitori i da naviknete da se naviknete šta vam treba, da skontate koji vama zvuk treba, da skontate koji monitore vama trebaju. To je jako bitno. Znači, uložite u neke, bitni su jako monitori, uložite u neke ono monitore srednje klase, radite na njime godinu dana, dva. Kada skontate šta vam treba, kupite bolje. Ali to tek posle određenog vremena. Evo, ja već i ovaj imam 4 godine, meni su fenomenalne. Pre toga sam imao neke S i in-ear, nešto, ono, bože mi sačuvi. Ali za početak su bili okej, okay, znaš. I ovaj, ali sad ovo, i to, i jako je bitno da na kraju krajeva imate i dobre sluške.
i da znate da koristite Spektrum. To se sad deo, razumeš, to se sad u dovu, kasnije to je već nešto ono advanced što bi se reklo da, da skontate, ali za početak neki dobri monitori i kad budete imali para uzmite neke isto sluške opet po preporuci ovaj, zbog mixinga. Da, mislim da preporuka na primjer za Sennheiser 380 ili 360, da ovaj, slažite, možda nisam baš siguran. Stavite oni našo. Najbolji zvuk imaju kada gledate od low enda do high enda. Naprimjer, svi hvale naravno HD25-icu, ali kada pogledate njihovu, kako da kažem, njihovu liniju kuda idu, što znači da on kreće u low endu dosta jako i pada kasnije ka high endu. Moje Technics slušalice za DJing, oni su naprimjer vrlo loše u low endu, ali kasnije idu dosta glasno u high endu. Što znači kada bi miksovao na, na mojim Technics slušalicama, ne bi dobio pravu sliku. Tako da sa slušalicama je isto vrlo, vrlo pažljivo i zato morate da naučite da gledate, slušate zvuk i da gledate u Abletonu šta radite, jer nemate pravi doživljaj. To što dobijete i slušalica dobijete, zato je bitno da znate mix i taj, da kažemo, mixing, da znate gde šta treba da stoji i onda će vam slušalica samo davati onaj, on... Jeste. Ja finalni mix da, radim recimo na sluškama, evo ovaj Luka pita, kaže... kako ide bez izolacije, vidim onicu jako blizu zida, šta sa takim promjenima problemima. Pa ovaj, mislim, meni je katastrofalna soba. Mislim, ovdje da bi čujete ovaj echo, reverb. E da, to možda komarca sam ubio, sjajno. Ovaj, nije mi tretirana soba, jebi ga, ne mogu, ono, znaš, ne mogu da pravim još ovaj svoj studio. Biće jednog dana, ali ovaj, za sad je ovako, ja sam omaknuo ove monitore oko 30 cm od zvuka, od ovoj, kako zove, od... Da, neki troga. Da, i ima sad neki sweet spot koji sam meri, tako dalje, tako dalje. Opet najviše radim na sluškama. Enšom rančatek ovaj, i tkno i ono, uglavnom radi, rančatek mislim samo na sluškama radi, pa vidite kako moja muzika. Znači sve se može, ono, sve samo zavisi od ovaj, kako naviknete ovaj, ljude, odnosno kako, bože, kako navite uši, odnosno, e. A ovaj, recimo ja ne mogu baš da panjem muziku jer živim u stanu i onda moram dosta recimo posle 12 da radim ovaj, muziku sa sluškama. Ja na primjer imam jednu jako dobru stvar koju nije sad tu, tamo mi je, zove se Sapek. Sapek je, vam je jedna onako mala spravica koju staviš iza leđa i ono u suštini pravi vibracije na osnovu basa. I za ono noćne varijante je fenomenalno, stavim mu lepo sluške i onda ovaj, podesim koliko on basi i ja u suštini osjećam vibraciju kao u klubu. Fenomenalno je. Znači ako ikada 300 budete... 300 evra košta, koliko? 300 evra košta, vredi svaki euro. Ja sam to otkrio, ono, Vinicius ovaj, iz Honorio, iz Engleske mi je ovaj, to doneo i kod nas ne znam da ima da se kupi iskreno, ali ako može neko da vam donese, to je toliko dobra stvar, ljudi, vi nemate ideje. Znači on vam pravi realnu sliku kao da ste u klubu. Čak i kada ne moram na sluškama da radim, nego kad imam ovako monitore, banjim, ovaj, osjetiš taj nekako onako kao one bas binovi kad rade ispod. I onda se još više ložiš i kao ludilo je, znaš. Ovo, ili ima neko pitanje ovdje? Nema, tu se hvali ovaj neki. Sad, ovaj, Average Guy, to je to. Super stvar. I za Petra, ovaj, pa naravno, MIDI ti pomaže, ovaj, oslobađa ti prostor, oslobađa ruku. Ne možeš mišem to da uradiš koliko možeš sa MIDI-em, tako da je bilo kakav MIDI klavijaturica skroz pogodna. I što više, više knobova da imaš, da ti što tečnije bude. Naprimjer, live DJ-evi zašto imaju prednosti, zašto brže prave muziku, zato što nema kliktanja, brate. Znači on automatizaciju podesi u cap, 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 ti dok toga ne uradiš u kliku i nemaš taj real feel, stvarno just. MIDI pomaže u svakom smislu. I posljednja stvar što smo teli ono, da pređemo dalje na posljednju temu, mada je ovo malo pre bilo posljednja, ali ajde, setio sam se još ovoga, što se tiče ulaganja u ostale opreme, da kupujete one eksterne sintesajzere i tako dalje, to je sve super i sve je to okej, ali nemojte to da radite odmah na početku ako niste naučili da to radite. Znate, onaj gomilu, koliko ste bili gomilu DJ-eva, recimo i drugara, ono, ne znam, možda vjerojatno imate neke drugare koji imaju fenomenalan studio, nikad nisu u životu ništa uradili što se tiče traka. To je problem. Problem je u suštini zato što vi kupite Rolandove, one, Tern, onaj, kako se zove, koji god daje, razumeš, i tako dalje, ritam mašine i sve to. Super ako imate para, ali ako ne znam... Pošto ti kupio BMW-a da bismo uo ribu, ali... A, ništa od toga. Ništa od toga, bro. Jebote. Ma dobro, ali mislim, ono, opet jebi ga svako. Ja sam probao, razumeš, ono, tako da to što ne mogu, što sam ružan, to je već druga stvar. Ali poenta je ovo, znači vi morate da naučite da koristite to što imate. Ja recimo od svih stvari, evo ovdje imam, ne vidite, imam ovaj Push 2, Abletonov.
Push 2 je taj interfejs gde možete da radite, ima onako gomilo ovih pedova na njemu. On je specijalno napravljen za Ableton. Mislim da može zakoristiti za druge stvari, ali mislim da se najviše koristi za Ableton. Meni on rešava sve probleme. Meni ne treba MIDI klavijatura i tako dalje, tako dalje. Ima gomilo stvari koje bih ja hteo da imam i koje bih ja hteo da napravim, ali da kupim, ali vremenom će to doći. Ono, za sad nije on najbitniji. U jednom intervjuu Rančatek je jako dobru stvar. Vi za pravljanje muzike samo treba tastatura i miš. I to je apsolutno u pravu. Apsolutno. Sve ostalo je pomaganje dodaci neki. I to je to. Znači, nećemo više da se oko toga... Evo sad da se nadovežem na Katalinu i na Jocka. Kaže, hoće li biti neki mix i masterclass? Evo, upravo je to ono, dođi u Beograd da živiš, jer mi to radimo svake srede u Svaštari. Imamo radionice, to je eto nešto što je, na primjer, deo da ako želiš da budeš bliže i želiš da neke stvari naučiš, to su neki razlozi zašto trebaš da budeš bliže nekom dešavanju. Jer ne može live-om da se prenese mix masterclass. Ima gomila tutoriala na YouTube-u i mislim da vrlo je teško to sada kao kroz neki live, sad mi kao govorimo i sad neki, da. Koliko će ti meni platiš za ovo reklamiranje Svaštari? Ne znam. Morat ću dosta. Pa me mazim ispod stola, ali to se, hvala Bogu, ne vidi. Dosta feedbacka radim kada mi šalju, evo, kaže Vasilij što mi je poslao traku. Slobodno šaljite, ono, preslušam kad god stignem šta mogu da stignem i tako dalje, daću neki konstruktivan, ono, jel te, koliko god mogu, feedback. A i eto, dođite na te radionice, slobodno. Dolazite na radionice, gledajte, ono, malo pričajte sa nama, ono, svašta se nešto nauči ovako. To je to, idemo dalje. Imamo, ajde, sad ćemo neku nam zakada. Ne, dobro, ajde, produžit ćemo samo, zato što sam ja ovdje vlasnik, razumeš, mogu da, ja da. To je, dobit ćemo kaznu. Evo, Nika, slobodno, šalji. E, da, jako važna stvar, kada šaljite trake, znači, nemojte da šaljite lupove, molim vas, znači, šaljite koliko god možete urađenu traku, ono, znaš, nema ono pola trake, e, matrani, da čuješ ovu ideju, nije mi to. Znači, vi morate napraviti ili makar, ono, 90% urađenu traku da bi mogao da dam bilo kakav feedback. I to kad radite, ne samo meni, nego bilo ko dobro, znaš. Evo, kaže, možda donesete trake u Svaštaru, u Mixer Masterclass, da čujem vaše mišljenje. Može, naravno, naravno. To može i da nam pošalješ isto na mail, ono, umeđu vremenu, ono, slobodno te ideje, šivate ovamo, kako se zove. Kada šaljete bilo kome, šaljite, ono, predstavite se, ono, lepo, razumeš. E, brate, ne, ono, dobio sam neki mail od nekih likova koji su vrhunski, ono, producenti. Ja im ne znam imena. Ništa nisu ni predstavili. Da, ajde, to ćemo redom. Znaš, tako da to ćemo. E, sad, Filip će ovdje malo više da priča. Nažalost, zato što je ono, eto, ima i labelovi i tako dalje. Ja ću se ubacujem sa ono moje strane, ono, kako sam ja slao drugim labelovima i što sam do sad iskusio. Filipe, izvali. Evo, čisto da kažem, eto, zajedno sa Jelly for the Babies, zajedno držimo label koji se zove Depur. To je još 100 euro na reklamu. To je 100 euro na reklamu. Jelly još ima, pored toga, dva labela, zove se Rint i One of a Kind. Još 200 evra. I zajedno sa time kodom sam 400 evra. Zajedno sa time kodom smo otvorili novi label također. To je još... Ne mora, to se uračilo, 400. Kako se zove... izbor labela na osnovu trake. To je vrlo važno kada šaljete, ajde da kažem... kad šaljete traku i da treba neko da je čuje. Znači, uđite skroz, to sam dobio super neke odgovore, na primjer, slao sam muziku Graciano Raffi da posluša i on je samo napisao, ovo nije za mene, brate. Jadan si, Filipe. Bukvalno si jadan, ono. Mm. Izgubio sam, on je sad, potrošio sam svoj kredit na to što je on otvorio moj mail, otišao u moj SoundCloud, poslušao traku i bio u fazonu, ja ovo uopšte ne puštam. Tako da, to su jako bitne stvari kada radite, kad napravite traku, dobro razmislite gdje je šaljete. Ako ne znate gdje da je pošaljete, posavjetujte se sa nekim slobodno. E, Fiške, e, Vujke, aj poslušaj ovo, gdje da pošaljem ovo. Možda i mi iz nekog iskustva znamo gdje bi ta traga bolje prošla ili ne bi prošla ako vi imate neku želju. I mislim da je to jako važno. Naprimjer, na Depuru dobijem ono, traka se zove Sexy Beach. Joko, brate. I onda ja poludim zato što sam ja za to izdvojio stvarno puno vremena da poslušam barem nedeljno 20-30 demoa i da bi od toga izabrao 5, pa onda posle tih 5 napravio uži izbor tih 5, pa poslao odgovore nazad, pa onda... Stvarno to oduzima kasnije puno vremena. Proces je, mator je jako dugačak, ono. Tako da izbor labela na osnovu trake, posavetujte se prvo pre nego što poslušate. Yep.
To je prvi savjet. I onda Riblok je, na primjer, šta je rekao prošli put, napravite 10 traka pa pošaljite. Ako ne pravite 10 traka, okej, okay, nije strašno poslati single traku, nije... Da, zavisi, izvinim što te prekidam, na osnovu, da gledaj, 10 traka jeste, ima pravo je i on, ali to sad opet zavisi od labela Liba, moram da se ne složim sa njim u potpunosti za to, zašto, evo recimo ja sam slao, poslao sam 8 traka za... 8 traka sam poslao na jedan label koji sam, jel te, skoro potpisao i tako dalje. Da bi mi lik rekao na kraju što si mi slao toliko traka, on nije ni preslušao sve. On je samo vidio gomilu traka, preslušao je prvu, drugu, možda i to, ostalo je samo znaš, ono kao... A možda je sedma bila onaj top. A možda je, ne, znaš, ono, no. E sad, evo što kaže Filti, šaljite 4-5 trake minimum. Ja se slažem za 4, 4 je tako jedan lep sweet tako spot. Svima koji meni ono šalju trake, ja kad kažem napravi sad od ovoga EP. Napravi EP tako što pošalješ 4 tvoje svoje trake, od te 4 trake možda će da uzme jednu. Ali taj jedno, znaš, on će da vidi da si se ti potrudio, da si ti radio, da. Znaš, to se, ako mu pošalješ 20 traka, to može jedino ako si top DJ, odnosno top producent. Jer ono zna za tebe i onda on kaže, dobro, ajde, evo, sad ću ja da vidim, ne znam, ti tvoji 20 traka, te ja ću da vidim, ne znam, možda su 10, baš dobri, razumeš, ono. Evo, kaže, ako je ozbiljni label i pravi kompilaciju, može jedan da uzme, apsolutno to. Meni se to desilo sa IM Techno, on je poslao mu 4 trake, između dve se dvoumio, dve mu se nije svidjelo i uzeo tu jednu. Da. Top. A pre toga me je odbio 3 ili 4 puta. Pakao. Znači ono, to za odbijanje ćemo tek posebno pričamo. Da. To je koliko žena kad to odbije, tako? Da. To isto boli. Samo još gore bude. Isto boli. Ovo još gore. Ovo vidiš da to odbije. Ovo ti sinuje, razumeš? Ono, sin, brate. Sinuje ti traku, brate, vidite, ni ne odgovoriti, ono, kao ne kaže ti se. Kaže, dosta labela traži više od 3 trake. Pa, na šta je to? To je isto malo da se... Ako piše na profilu, ako ne, zlatno pravilo ti je. To je samo da se malo odseče granica ko je ozbiljan, ko nije ozbiljan. Da ne bi dolazili u sukob, u fazonu, e, ja sam im poslao jednu traku, oni mi nisu odgovorili. Pa, lepo su napisali, nemoj da šalješ ispod 3. Tako da to je samo neka vrsta cut nožem da on ne želi da ima posla sa nekim neozbiljnim DJ-ima. Ne znači da on nije kvalitetan, ali kao u fazonu nisi ispoštovao ili nisi pročitao njegov demo, kako da kažem, guideline. Demo guideline, za slanje. To je jako ključno da kada tražite isto label da vidite koji su njihovi guideline. Naprimjer, kaže, što bolje label, druži vremenski period ekskluzive. E, to je isto jedna stvar. Znači, nemoj da, kada vidim da je neki lik poslao meni još 7 labelova istu traku, znači, ne otvaram. Znači, zašto ne otvaram? Zato što ako je dobra traka, onda ću da poludim. Poludim, bre. A, brat, poludit ću ako je dobra traka, zato što je poslao i on je samo želio da se reši te trake. Ljudi vole ekskluzivu. Što znači minimum je 2 nedelje da label odgovori. Posle 2 nedelje, a ti to isto možeš da napišeš u e-mailu i kažeš, e, ekipa tog i tog labela šalje vam ovaj demo sa 3 trake. Ja dolazim odatle, bavim se muziku, suportovan sam od toga i toga i toga. Daje vam ekskluzivno 2 nedelje preslušavanja ovih trake i to je to, vi ste se na neki način ogradili, niste bili prepotentni. No. A sa druge strane, ako vam odgovori posle 3 nedelje, ti možda kažeš, e, sorry, to se Ribloku dešavalo, ili tako, ono, ovaj mu ni odgovorio 3 mjeseca, ono. O, dobro, to kad već dođeš do tog high to levela, ono... Tako je, to je taj high level. Očekujte odbijanje, očekujte da ne preslušaju, očekujte, znači ima tako. Jako velika tema, ovo sad smo već malo ono zagazili, već u treći sat, bukvalno nemamo vremena za ovo, žurim, da. Ali šta je poenta? Poenta je da jako budete uporni, u smislu da kao i kod celog ovog, jel te, priča DJ-nga i tako dalje za produkciju je, tipa, ako niste nikakvo ime, niko neće da vam otvori mail. Morate da imate opet neke labelovi za sebe da bi vam otvarili mailove, razumeš? I onda morate jako da birate koji ćete, gde ćete da šaljete, kako ćete šaljete. Da. Dešava se da pošaljete, on ne otvori mail, ili još gore, otvori mail, pogleda ti traki i ništa ti ne odgovori. Samo vidite tamo na SoundCloudu, vidite da neko preslušao i to sve i vi gotovo kanal. To se dešava. To će vam se stalno dešavati. To ide dalje, ideš dalje. Guraš dalje, ono. Poslaćeš mu ponovo. Jeste. Poslaćeš mu ponovo, prosto ako je, sljedeća traka nije ista kao i prva, tako da možda će ta traka da mu bode u moment u kom se on nalazi. Jeste. Puno stvari ima kada mi preslušavamo demoje.
da li sam nervozan, da li sam ovakav, da li sam onako, da li tražim ja traku za kompilaciju, da li u tom momentu tražim traku za EP, da li u tom momentu, ne znam, bilo šta, puno faktora utiče na to kako ću ja da čujem tvoj demo. 500 stvari mogu da se dese neke različite u tom momentu. Da li sam u tom momentu na računaru ili sam na telefonu? Preslušavam demoje na telefonu zato što stavim sluške, SoundCloud i gotovo. Kod mene, ako nemaš SoundCloud kad mi pošalje vTransfer, brate, neću da otvaram to. Ne, samo SoundCloud linkovi i ovaj, to je specifično ono kako se traži šta zavira. Demo guideline. Jeste. Meni je mnogo lakše, ja ću je skinuti ako je dobra, da je pustim, da je zavrtim, da pošaljem nekom drugom, da li želi da posluša. Tako da samo dajte vremenski period za ekskluzivu nekog labela da presluša tu traku. I čekajte, ono, mislim, kad pošaljete već, ono, sačekajte, jel te, dve nedelje minimum, ono, pa... Tek ide tako. Proces. Da, baš je... I nemojte biti dosadni, kad će release days. Da. Label, svaki label vodi računa o tome da to izdanje izađe u pravom roku. Ne svaki, ali trudimo se. Da. Da izađe kad je potrebno, kad je tom labelu potrebno da izađe nešto. Ima tu summer kompilacija, letnji kompilacija, ovih kompilacija, drugih kompilacija. Da li je leto, da li je zima, da li je nova godina, da li je petak 13. Yep. Ne zavisi samo to da mi samo izdajemo trake ili nešto, tako da i ti momenti su bitni. Naravno, uvijek je važno održavati neki kontakt sa labelom, kako stojimo stanje, da li došlo neki info, da li su poslati neki feedbackovi, da li stigao neki cover, nešto. Pokažeš interesovanje, a sa druge strane da ne smaraš, kad će release date. Jeste. Obavezno, da, isto, kada šaljete mail labelu, kao i što se predstavljate svima u životu, predstavite se slobodno, ko ste, šta ste, gde ste izdali, ako imate neke nije znanje negde. Nije mi bitno koliko imate godina. Razumeš, nije uopšte bitno godina, ono, samo pošalji, ono, i ovaj ostali tributi, nego pošalji, recimo, da, ono, odakle si, znači, neko normalno predstavljanje kao što bi se predstavio, ono, ne znam, bilo kome, znam šta dalje. Ne neki, ono, biografiju, koga boli ovo za to. Obavezno stavi SoundCloud private link i to pošalji, i onda će ono da moliš Boga da oni preslušaju i da ti uopšte bilo što odgovore. Ako vam ne odgovore, nemoj da se nervirate, ako vam govore super, lepo se zahvalite uvek ako vas odbiju. Znači, odgovoren kaže not for us, ti kaži thank you very much, thank you very much. Thank you, come again. Thank you, come again. Razumeš, stvarno se lepo se uvek budite ono uljudni i ovaj normalni. Evo, Petar baš dolazi do sledeće teme, to su ugovori, šta pročitati, osnove ugovora, tipovi ugovora. To brzo pređe. Tako, to ćemo brzo da pređemo zato što eto, label mu je odgovorio da hoće traku, uzeli su traku, ne javljaju se, vrlo zeznuta stvar. Prvo zato što ta traka može da završi, ako nisi odmah potpisao neku vrstu ugovora, ta traka može da samo promijeni ime, prezime i da izda i mislim, možeš ti tu da se bakćeš sa tim, ali to je procedura i ono. Na neki način treba tražiti ugovor što pre, ali sa druge strane, isto da ne budeš drzak i ne budeš previše dosadan. To je opet ta tanka linija koju nema jasne definicije, ja mislim. Ali šta treba tražiti u ugovoru i koji tipovi ugovora? Naprimjer, meni se dešavalo to da mi artist kaže želim 50% od ugovora, važi, to se dogovori, to se napiše, to se pošalje, to se potpiše i vrati se. Imali smo momente da kaže važi, ja želim 150 eura za ovo izdanje i želim 0% ugovora, znači 0% od onoga što će biti od prodaje, od streamova. Tako da su i to opcije jedne koje može biti dobro i ne mora da bude dobro. Šta ako je, na primjer, uzeo si 150 eura za dve trake, a on uradi super promo i napravi milion pregleda na Spotify-u i ono zaradi 4000 eura, a ti si zaradio 150 eura. Da. Znači, i to je isto jedna velika caka. Znači, razmišljajte kom label dajete, kako dajete, to je Riblok pričao u jednoj od emisija. Na šta treba se biti obazriv kada se potpisuje i osnove ugovora. Meni se desilo to da sam potpisao ugovor sa nekim likovima 2010. godine. Vrate, kad se lik vratio iz mrtvih i krenuo da izdaje na Beatportu, vrate, ide new now, pam, vrate, ja ih zovem, odakle vama pravo, koja žao druže tu ispotpisao ugovor, vrate. Pa se ti Češi. Kad ste mali producent, po znacima navoda mali, kad ste nepoznati, neće to toliko puno da vas, ne znam ti ni ja kako pogađa, ali kad pođete već da budete neke malo ono veće ime i tako dalje, kad to već se čuje za vas da ste izdali za labelove koje volite i tako dalje, tada obavezno pazite šta potpisujete stvarno i šta radite. Stvarno ima oni puno stavki i stvarno svaka ta stavka nešto znači. Jeste. Ćemo dalje na pripremu izdanja za, izdanja za izdavanje. Pa da. Je, mogu ja tu da kažem samo jednu kratku stvar? Dosta me pita kao da li treba da radi master kao pre nego što šalješ.
ja lično radim, ali ne morate uopšte razvijati. Ako vam je miks dobar, ako mislite da je dobar miks i tako dalje, generalna uloga labela je da oni urade, imaju svog mix master, mix inženjera i tako dalje, koji će da radi master. Ali da li im veruješ? To je jako da li im veruješ, to je sad druga stvar, ali ovaj... Da li ćete dobiješ mastering koji želiš? To je neki sljedeći korak, vi naravno treba da odobrite taj master na kraju i tako dalje, ali poenta je ono kada šaljete labelu traku, ako mislite da vam je mix dovoljno dobar i ako se konsultujete sa nekim drugarima koji prave to i tako dalje, koji gledaju vaše, koji slušaju vaše trake i tako dalje, pošaljite slobodno nemasterovano. Znači neće ništa loše se desiti i tako dalje. Ako možete da je masterujete, masterujete, nije uopšte ništa ono loše ni jedno i drugo. To sam ja hteo što se tiče pripreme za izdanje. Pa to je cela ta priprema, znači da imamo masterovane trake, da, da imamo kavere i da imamo znanje i korake za sljedeću stvar, šta je pred izdavanje. A to je taj promo pool, publishing, premijere, promocije i konačno izlazak trake na Beatportu ili Spotify ili... Pazi, ovo vam je sa strane labela, znači ovo je mislim, label priča. Label priča, znači kada pripremimo to izdanje, kada ja dobijem master trake, kada dobijemo kavere od dizajnera i kada kažemo, sada možemo, tek sada možemo da pričamo o release date-u. Tek onda kreće moment da mi odredimo, na primjer, release date minimum mjesec dana od momenta kad se dogovaram za release date, a najbolja opcija je 3 mjeseca, što znači da sve ovo traje nekih 5 ili 6 mjeseci, lagana priča. Ako nemaš toliki hit da neko bude u fuzonu, ovo moram da izdam sad, a to su jako rekli momenti. Zavisi od labela koje je zauzeti. Tako je, samo za promo pool je potrebno 3 mjeseca da ta traka izađe vrhunski savršeno. Mora strpljenje, da, kaže, evo sad daću primjer, moj lični, ja sam sad potpisao za Loose Records, to je bilo pre 3-4 mjeseca, izlazi u januaru ili februaru sljedeće godine, i to, pisam, taj label je ono srednji, da tako kažeš, je. Ono neki... Sad pazi kada je... No. Pa ne, kažem, hoću kažem, zavisi opet od labela, a kad, na primjer, dolazite do nekog velikog labela kao što je Drumcode ili kao što je, mislim, mi dajemo te tehnološke i progresive, jel te, labelove, ali pretpostavljam za sve, i za Spinning, i za sve ove svetske, znaš, poznate labelove, doći do momenta da ti imaš EP, da imaš izdanje, to traje, sine, godinama. Evo, ovaj drugar, Vinicius i Jurio, Adama Bera, 2 godine mu je turio muziku da bi ovaj konačno na kraju ono nešto preslušao i konačno posle, ne znam, ukupno 3 godine od prvog puta kako ga je maltretirao, je dobio izdanje. Sa druge strane, trenutno sam se dopisivao sa N-Music, na primjer. Sa N-Music mi je odgovorio, može da bude izdanje sljedeće godine u junu. Ja sam tek sad slobodan da mogu da imam izdanje. Da. Znači on je tek slobodan, a ja ga potražujem kao label. Da. Znači on u fazonu važi, posjeću ti ja traku, ali ne smiješ da izdaš pre juna sljedeće godine ili posle juna sljedeće godine. Da. To su isto neki njihovi zahtjevi, da kažem, koji su, koji moraju da se uključe, na primjer. Jeste. Šta dalje imamo, dobro, zaka pređemo. Dobro, promo pool je, na primjer, koristite, postoji InFlight, koja je super aplikacija za promo pool. Na InFlightu, zašto je, na primjer, najbolji promo pool od 3 mjeseca, da ti sortiraš te svoje grupe ljudi koji dobijaju promo na ABC liste. ABC lista, šta je, na primjer, A lista? A lista, na primjer, Solomon, Black Coffee, oni vole da dobijaju promoje ne zajedno sa bunch of nekih drugih manjih DJ-eva, jer oni hoće ekskluzivu. Što znači, postoji A lista koja dobija prvo izdanje, i imaju mjesec dana ekskluzive da tu traku testiraju, probaju, zavrte. Druga stvar, B lista jesu možda neka, da kažemo, manji DJ-evi, to ide, na primjer, mjesec dana pred izdanje. I na kraju, ona posljednja grupa ljudi ide otprilike 2 nedjelje pred izdanje, kada već možemo da stavimo da je pre-order na Beatportu. Što znači da onaj neki DJ, ako želite da vam zavrati neko veliko ime, vi morate da planirate to izdanje mnogo napred. Ne možete da mislite i da čekate, izdali ste traku i da će sada je Solomon nađen na Beatportu, ne pa da mu napomenete. Znači to je predpriprema, jedna jako velika predpriprema da bi tako neko ime zavrtalo vašu traku. To je sigurno ono primjeri neki, ali to su kao da čekaš da tu udari grom. Jeste, tačno. Evo kaže, samo izvini, kaže kao za BTK, kao je pre svega bio drum and bass producent, to je Vinicius, znaš, ono, jeste, on je bio drum and bass producent i dan danas pravi drum,
ali sad izdaje nešto za kakve tehno ovaj, labelove, znači ono, eto, čovjek koji pravi drum i, i tehno i to kakav tehno i kakav drum, tako da izvini, sad samo sam se navezao to. Šta dalje imamo to onda? To je taj publishing moment kada vaša traka već krene da se vrti po meni. Publishing zahteva još neke druge stvari, a to je jeste PR moment, a to su premijeri i promocije. Gdje će ta vaša traka završiti, na nekom Mix Magu, da li na nekoj platformi za Only Clubbing ili bilo ko drugi, yep. Groto, šta imamo još, Klaber. Yep. Tako. Sve te naši, sve naši te glavni ovi. I to se morate sami manje više raditi. Ne, oni nisu plaćeni da vas traže, tako da slobodno napravite da, članak. Da, brate, jesmo to trebali ovdje pričati? Tu ćemo, evo sad ćemo da spomenemo. Ovo je dosta važan deo. Bilo je baš priča o tome, mislim da Gila iz Only Clubbinga to baš rekao. Ovaj. Nažalost, oni su skroz sami, u podrži domaće varijanti. Znači, apsolutno svaki od njih, evo i Blender što sad radi, razumiješ, i to je sve za neki razvitak ono, naše domaće cene i tako dalje, sa onim Let's Mix It, ovaj, takmičanju, ali Gilan lepo napisao, znači vi kako hoćete vaša neka traka sad da bude da se čujete, to je opet onaj pristup tim portalima i tako dalje što smo pričali, možda smo to trebali da kažemo. Ja pravim sam svoje obaveštenja za one, kako zovu bre, za press release kao u suštini. Tako tipa je. Na primjer kad imam svoje izdanje neko koje ono, koga mislim briga to od naših, ono, ja naš ono da uradi, eventualno ako baš hoće se pomoći sam, ali to što će da piše kod njih na portalu, to sam ja sve pisao. Mislim, to nije tajna. Znaš, ja da imam neko da mi piše da mi radi neki tim iza mene, super, razumeš. Ali ja sam uložio vrijeme da napišem to znači ono koje izdanje, šta se sve dešava i tako dalje, pošaljem klip koji sam ja napravio, video, pošaljem onaj kratak za Instagram, za story i tako dalje, tom nekim formatima i sliku neku sa time i onda pošaljem na 5-6 portala naših, oni svi objave i tako se širi priča. To morate vi da radite isto. To je jako bitno, jako, jako, jako bitno, slobodno to radite. To opet nije čepljenje, to je samo podržavanje domaćih. To je isto kao kad vi meni šaljete trake. Ja, kako ja mogu da znam za vaše trake ako mi ne pošaljete? Da. Pošaljite slobodno. Kako Filip može da zna vaše trake ako ne pošaljete njemu? Slobodno, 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 znaš. Evo priča da li će u budućnosti biti feedback streamova. Pa napravit ćemo neke slušanje demo, može. Bit će. Problem je, samo jedino što mi dalje ono nejasno oko toga, ono što svaki put govorim u reviziji je nisam siguran što se tiče copyrighta. Naprimjer, evo sad ova muzika što ide iza je non-copyright sa YouTube-a. A to je publishing. To je baš to je ovo sad ne pričamo. Znači, mogu, ceo posta, stream može da se sruši, ako mogu da ga zabrane, bukvalno, ceo stream. To je cela industrija publishinga koja stoji iza YouTube iza ima jako zajeban algoritam muzike koje prepoznava iza, i ako to je neki automatizam koji oni rade, ima neko što automatski oni prepoznaju, i ukoliko vidi copyright, ono stvarno može da spusti kako se zove, može da ceo stream spusti. Evo kaže Twitch je bolji, i Twitch ima isti problema, to sam čuo. Znači nijedna platforma nije sigurna. E da, znate, Facebook će da ugasi uskoro live streaming za DJ-eve. Tako da više nema ništa, nema ništa toga, to sam čuo danas baš. Dobro sam da napomenem. Tako da ja mislim da je glavna platforma na Mix Cloud će da bude za live streaming, znaš? A u video varijanti imaju neku to, nismo još sigurni za šta to, ali eto, čisto znate. Šta imamo još? Tako da kažem da priprema premijere i promocije, premijere tipa poput Mia Mandy, Progressive Astronaut ili tako nekih YouTube kanala ili velikih SoundCloud YouTube kanala, da. Tu nekad je potrebno da izvedite cash, nekad je potrebno da izvedite 20, 30, 50 eura za tu neku vrstu premijere. A sad ću da vam ostavim link sa dobrim PR agencijama, to jest ne link, nego sa nekim ljudima koji rade super to za vas. Tako da njih platite i ne razmišljate ako želite da vaša traka završi na raznim stranicama, na raznim nekim portalima i tim stvarima. Malo i koštaju, ali to je, opet kažem, neka vrsta biznisa i promocije za vašu traku. Šta je savjet? Savjet je da premijera bude na isti otprilike dan ili možda 4-5 dana pred izlazak na Beatportu. Ja volim da to bude na dan kada je izašla traka, da neko odmah može da klikne na Beatport, jer danas, sutra, preksutra ne znam šta će da radi u životu u tom momentu kada je poslušao traku, želim da je odmah može da je kupi. Da. Jer ako je stavio u pre-order, možda će da se seti, možda neće. I to je taj konačni izlazak trake i šta posle raditi. Što kaže, Evo, bukvalno stižemo do Beatporta. Da, pošto nemamo još puno vremena, stvarno smo se već uglasili, ovo za Beatport ćemo da pričamo u baš
četvrtak sada sa Čehranovom i sa tome kako funkcioniše. Da ne bismo sad objašnjavali to. Imam, baš ćemo da pričamo uopšte generalno o Beatportu i kako se dolazi do onog prvog mesta i tako dalje. Tako da nećemo sad ono mnogo da samo evo Filip da završi što se tiče ovog. Ali eto, to je taj kao noćni izlazak trake na Beatport. Ako sve ovo prethodno niste uradili, traka kad izađe na Beatport, zapamtite, ako ne uđe u top 100, pada u zaborav istog momenta. Znači, možeš ti da je šeroš na Facebook i na Instagram, ali ako nismo radili dobru predpripremu svega ovoga, vaša traka odmah je zaboravljena. Tako da, vrlo je ključno da nije samo da ste izdali traku i sad ste okačili na vaš Facebook profil i sad će, ne znam, neko čudo da se desi. Može da se desi, ali da se desi. Tako da, taj konačni izlazak trake neka vam je stvarno na nekom poslednjem ono, u malom mozgu, ali sa druge strane sve ove stvari morate da uradite kako treba da bi ta traka imala bilo kakav efekat i da bi ušla u top 10 ili top 100 Beatporta, jer stvarno brzo pada u zabravo. Jedino što može posle da vas izvuče vaša traka jeste Spotify, gde možete jedino da zaradite ako upadnete u neku dobru playlistu. Yep. I da tek onda traka dođe do nekog milionskog pregleda ili ne znam stotine hiljada pregleda. Tu je onda drugi deo momenta gde se vratimo na publishing, gde oni plaćaju od pregleda vaše traka na YouTube-u, na nekim streamovima poput reklama, poput kao što Reblog završio u igrici. Mm-hmm. To je taj deo publishinga. To je jako specifična tema i to je baš biznis. Ne oslanjajte ono, se puno na izlazak trake na Beatportu. Ono. Vama je bitno kao gradite kao underground. Znači opet dolazimo do onog dela šta vi hoćete da uradite sami sa sobom i koju muziku pravite i gde hoćete da izdate i tako dalje. Znaš. Šta mi planirate da postignete time što izdajete vaše trake? Gde vi hoćete da izdate vaše trake? Kako muziku pravite da izdate vaše trake? Da li je progresiv, da li je underground? Mislim, da li je neka underground muzika, da li je neka komercijalna, polukomercijalna? Pogledajte šta je rekao u prošloj epizodi Gramofondžija i ono razlika između klubskog DJ-a i tog nekog malo komercijalnog DJ-a, kako je on upute vodi, šta se desilo sa njim i tako dalje, tako dalje. Možda želite taj pravac da idete, možda želite nešto striktno isključivo underground muzika da bude ono kao što su ono totalni ono underground klubovi i tako dalje, tako dalje, tako dalje. Nismo stigli da pričamo o festivalima, to jest ja sam iskreno zaboravio tamo gore, ali ajde, to ćemo da ostavimo za drugi put, da, ali Princip je jako sličan prilasku festivala i tako dalje, ali to stvarno sad nemamo. Eto, vidiš, jebi ga, desilo se to da ne možemo stvarno sve da se setimo, ja sam zaboravio isto, ali to je u onom prvom delu pristup DJingu i tako dalje, ali spominjaće se to u toku narednih emisija, narednih 100 emisija i više, ono. Tako da bez problema. Šta još imamo? O, ništa, to je to, ja bih završio za tim lebom. Gasi stream u pičku, gasi ga odmah, šalim se, nećemo da ovako... Ekipa, stvarno bih se zahvalio, evo, i Milošu i vama na sjajnim komentarima, na sjajnim pitanjima i da stvarno nastavite da pitate, jer to je nešto što pokreće celu scenu. Jeste. I što država scenu dobrom. Jeste. Budite slobodni da priđete, taj koji ne odgovori, jevi ga. Podrži domaće, hashtag, jako bitno. Ti pitaj nekog drugog. Dok ne dobiješ odgovor, tako da... Imat ćete uvek ti DJ-eve koji će da vas ono u fazonu samo stresu ovako s ramena i to sve ne... Da, plomit ću ti prst, bre. Koji će da vas uzmeš samo stresu i da budu obraženi i tako dalje. Jebi ga, nemojte prilaziti njima, razumeš, ono, stavite i na blacklistu i tako dalje, uvek morate... Da, mi smo bolji DJ-vi. Mi smo bolji DJ-vi, da, ne, šalim se, nego stvarno morate, ono, gledajte uvek kako bi volao neko vama da priđe, znači svi pristupate ovime kako bi volao neko vama da priđe i kako biste se vi osjećali da ste u njegovoj koži. Tako uvek radite, razumeš, ono. I samo ljubave, eto, to tako da. To ću meni da radim naredni dva sata. Uff, jedva čekam da... Kako ću? Sad kad se ugasi stream, znači kreće magija. Šalim se, naravno. Ima da godarem u Fifi. 32 gledalaca. Kontam da su ljudi samo ostavili YouTube uključeni. Da, ono, gledaju ono, Netflix i pre chill. Pre dva sata kao da su... Ne, pazi, revizija stvarno je, jako mi je drago zbog toga. Baš lepo raste, baš se u dobrom, ono, da, nekom pravcu, mislim, sad hvališ. Ono, shameš sve promotion, znači, čuti, znaš koliko mi dugoš bi za pohvalu od svaštare i ovih ostalih stvari. Na mene nije bilo i korone, brate, šta? Nikad ne bi bilo. Loš mi Raver, hvala Loš mi Raveru. Brat Loš mi Raver i ja radimo ovo intenzivno i naš dizajner Luka i hvala mu puno na svim dizajnu i na batetina za sve da, živo. Da, stvarno, ovi ljudi koji su izdržali ova 2,5 sata da, svaka vam da se čast. Jave za pregled traka i da, feedback. Da, za vas ćemo ovo da radimo sve, znaš, tako da...
Jako mi je drago da se ovo razvija, super priča. Evo, skoro smo došli do 300 followera, što je subscribera, jel te, na reviziji, što je stvarno velika stvar. Naredna dva mjeseca su bukvalno popunjena. Imamo prvo strano gostovanje u oktobru za, mislim, 20. reviziju ili tako nešto, nešto sve više. Čuti tamo. Ne znam šta radiš tu. Tabela će da bude, biće kalendar u jednom momentu, samo da navatam dizajner da to uradi. Ali biće ono, zato što imamo, biće ovako varijanta, svaki mjesec će da se vrte jedan, ne znam, tipa su više različitih ovih vrsta ono DJ-eva, jel te, što pravi različitu vrstu muzike, tipa jedan će biti techno, jedan će biti progresiva, house, promoter i tako dalje, tako dalje. Eto, tako da, da vam pokažemo specijalnog gosta današnjeg. Ovo je naš usvojeno dete. Dora nije tu trenutno, ali zato je veliča tu, vidje, tako je bre. Kako je slatka, vidi ovo. Gdje si lepi? To je naše usvojeno dete. Mi smo progresivan par. Gej brakovi, su dozvoljeni u Srbiji. Evo ga Butler, dođi Butler, ajde. Doći. Smorio se Butler. Ne, si odigrao FIFA. Hvala vam ljudi, to je to što se tiče streama. Sad ćemo se prebacimo na imali smo još jedan razno window, ali nema više šta da radimo. Evo, ovo bi bio. Wow, vidiš, ovo smo stavili razno. Razno. O, kako smo jadni. Tako da, to vam je to. Sad ću da vidim da se stavim idemo ovako na ghost chat. Ne, ovo je gramofon za chatting. Sad smo i bliže ovako. Hvala vam puno svima što ste bili tu. Prazno ono. Evo, Petar piše, kaže, još jedno pitanje. Petar ide u grad. Petar ide, molim te, napolje negdje. Šta je zanimalo, zašto su tehnodake toliko duge? A jebi ga sad, to je već duga tema. Da, zato što extended mixevi su napravljeni za DJ-eve, a short verzije jeste, na primjer, prave za streamove. Live streamove na... Može na streaming platformama, na radio. Extended je prosto potreban, da, za miksovanje, ono. Jeste. Ali imače inače mnogo dublje priča za to što nećemo sada zalazimo, zato što ima neki labelovi traže tri verzije. Naprimjer, da nešto bude samo za stream, da bude jedna, ne znam, duža od 6 minuta, možda neki traže da bude kraće od 6 minuta i tako dalje, tako dalje. Nećemo sad ulazimo u to. Okej. To vam je to, hvala ljudi, hvala vam puno, vidimo se u četvrtak, Daniel Čehranov je sljedeći, hvala Bogu Filip Fischer neće biti tu, neće nažalost ni ova lepotica biti tu, ali bože moj, možda i dovedemo, možda i u svojim poredore, pa da imam i psa i mačku i dete ovo veliko. Tako Ćao, da, javljajte se. Za dva dana se vidimo na istom mestu i pričamo dalje, hvala puno, linkove ću da pošaljem tu, ako se setiš još nečega što vas zanima, šaljite ovamo i to je to. Hvala ljudi, ljubi vas braća, vidimo se. Ne, to ćemo sad, čuti. A nije gotovo. A nije, sad će, čekaj.